Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo u Novom Sadu sa damom koja je od negde svoje profesije izgradila onako jedan jako lep biznis. I pričat ćemo naravno i o biznisu kao što to uvek radimo u serijalu, ali ćemo pričati i o tome što je po meni negde jako važna tema za svako društvo, pa tako i za naše, možda pogotovo negde za naše zbog svega toga što nam se dešava. I posvetit ćemo veliki deo razgovora kako Daminoj, jel tako, preduzetničkoj karijeri, tako i njenoj ekspertizi. Pa je meni onako za početak veliko zadovoljstvo da vam predstavim Snežanu Golić, kojoj želim dobrodošlicu u serijal. Hvala tebi na dobrodošlici ovde kod tebe i evo da nam ti predstaviš šta je to što sam ja ovako najavio negde, čime se baviš i koja je to tema negde koju ćemo obrađivati malo pored ovaj, tvog nekog preduzetničkog puta. Dobrodošli, s obzirom da sam ja veliki fan portal, ovaj, ja preduzetnik cele priče, kompletne. Zadovoljstvo je definitivno moje danas. Ja sam pedagog po profesiji, dete prosvetnih radnika. Poslato u prosvetu ne baš sa nekom posebnim, s posebnim zadovoljstvom roditelja, jer to je negde profesija koja se voli, ali sa kojom je, uz koju je prilično teško živeti, finansijski, ali i iz drugih aspekata. Međutim, to je baš, ja sam to želela, bila sam sigurna da to nisu jedini putevi. Od samog starta, kad sam upisala pedagogiju, sam nekako počela malo drugačije da je posmatram i slušala ljude koji nisu podržavali dotadašnji rad pedagoga, odnosno svoje roditelje, koji nisu bili zadovoljni našom profesijom, tako da mislim da prvi dan fakulteta sam morala da razmišljam kako drugačije, a ne da slušam. I verovatno mi je i to pomoglo kasnije da tražim nove puteve, da ne idem utabanim. Tako da kroz pedagogiju sam rasla ja, raslo je moje znanje i iskustvo, ali u sve to i preduzetnički duh koji smatram da je danas jako važan u samoj pedagogiji. Mislim da je potrebno da uđe u svaku kuću, u svaki vaspitni stil, u svaku instituciju i da je prosto to nešto što će biti teško promeniti, a važno u današnje vreme. Tako da sam prvo radila u školi 8 godina, pokušala sam da budem u tim formama. Tamo sam malo eksperimentisala, videla da mogu i drugačije. Da sve to što ja pokušavam tada da rešim počinje u vrtiću. Tako da posle 8 godina rada u srednjoj školi ja sam prešla u vrtić da radim 3 godine. I na kraju otvorila svoj teatar u oblasti vannastavnih aktivnosti, gde na sa jedne strane veliku sreću, moju ličnu, nisu strogi zakoni, ali na veliku štetu ovog društva, jer i drugi ljudi mogu da rade šta hoće u toj oblasti danas. I tu sam rasla. Tu sam istraživala, tu sam postajala polako i preduzetnik, upoznavala tržište, jako puno ljudi. Danas ja imam teatar za devojčice koji je teatar za lepog vaspitanja kroz umetnost. One pevaju, glume, plešu, ali u suštini poenta je i pod krovom pedagogije. Taj teatar danas ima oko 400 devojčica, uvek je popunjen kompletan kapacitet teatra, ali posle toga sam shvatila da i u sportu nije najsjajnije, da trebamo sportistima, da trebamo trenerima, da su nekad one metode na koje smo mi navikli i pomoću kojih smo gajili mlade sportiste, sada oduzete sve više i više i da sad svi moraju da uče pedagogiju. To su shvatili svi, sad smo i tu potrebni. Tako da u Zavodu za sport u Novom Sadu predajem pedagogiju trenerima. Dosta pišem za Detinjarije, Zelenu učionicu, to su naši najveći portali koji se bave roditeljstvom. I setiću se šta još radim svašta. E sad, negde napravila si ovaj neki uvod i rekla sve te neke stvari koje radiš i da je to preko 400 devojčica danas je tu i da se kod tebe u te ja mislim, po par meseci čeka da se uopšte dođe do upisa, ali ono kao što i uvek radim, hoću da te vratim negde na te početke, pa ćemo onda polako kao ovim nekim danima o tom odrastanju, o tim nekim stvarima možda koje su dovele do toga da eto, iz te neke tvoje profesije i kako dođe uopšte do tog nekog preduzetničkog duha, da se javi svega toga. Pa da nam malo kažeš nešto o tim danima
ovaj mladalački? Ja sam rođena u Čačku. Tamo je mentalitet takav da ima dosta izazova. Mislim da smo dosta uporni, da prosto je grad takav da je dinamičan, da moraš puno da misliš da bi se tamo snašao, da moraš da budeš brz, duhovit i da je dobar za odrastanje. Rizičan, 90-ih pogotovo, ali svašta sam tamo naučila. Družeći se sa ljudima koji su iz raznih i miljeja i obrazovnih profila i na toj, da kažem, čačanskoj ulici. Ne da sam uličarila, ali kao devojčica i gimnazijalac svakako nisam uličarila, ali danas često koristim u poslu neke, da kažem, procene ljudi koje sam još od tada osetila. Tako da želim da naglasim da sam iz Čačka. Dosta mi je to bitno kroz život, s obzirom da sam sad u Novom Sadu koji je potpuno drugačiji. Pa ću doći do toga. Dete sam prosvetnih radnika, tata je matematičar, mama je predavala srpski. Radili su puno sa decom, poznavali mlade i mislim da je to mnogo značilo nama kao njihovoj deci u odnosu sa roditeljima. Prilično smo sad, bih mogla da kažem, moderno vaspitani. Sve ovo što se sad preporučuje, mi smo imali tada, ja sam 79. godište, tako da sam tada imala dosta slobode u odnosu sa roditeljima. Podrazumevalo se da imam svoje mišljenje, da ga iznesem, da mogu da se borim za nešto što je meni bitno. Ali ono što bih mogla danas da prenosim i u svoju porodicu i da dam i kao preporuku, ključno je bilo kako. Možeš da imaš mišljenje, možeš da se boriš, ali način na koji se boriš mora da bude pristojan, ne smeš nikog da vređaš, da ponižavaš. Ako dođeš pod nekom tenzijom, besan si, to nije trenutak, vrati se u sobu, razmisli šta želiš, šta hoćeš i zbog čega, dođi ponovo i lepim tonom se izjasni. Danas mi to mnogo pomaže. Ja se ne bojim svog mišljenja. Pratila sam dugo šta u stvari stvara konflikte i došla do toga da su me tu učili da su oni već to znali i hteli da me nauče. Nije razlika u mišljenjima toliki problem koliko način na koji komuniciramo. Tako da sam kasnije, da sam to usvojila u porodici, mogu da kažem da uopšte nisam toliko o tome kao nečemu novom učila na fakultetu. Dobila sam to tamo. Imala sam puno slobode, puno slobodnog vremena. Sad kao mama razmišljam i analiziram kad sam ja dobila izlaz koji je do koliko sati, kako smo se mi uopšte dogovarali, kakve odluke su bile dobre. I tu ajde sad odmah da kažem mamin savjet. Ne znam ja koliko sati. To ćeš ti tamo da vidiš. Nekad je 11 kasno. Ako ste vas dve jedine, na primjer, devojke u kafiću, onda je kasno. Iako je 11, nekad ako ste svi zajedno celo odeljenje, provodite se, onda ni 5 nije kasno. Hoću da kažem da su me stavljali u situacije da donosim odluke. Druga stvar koja mislim da je jako bitna za današnju Snežanu je društvo, koje je bilo jako šareno. Imala sam neke savete roditelja, ali mi nisu branili. Ni sa kim da se družim, opet sam sama donosila te odluke i što kažu sam pao, sam se ubio. Tako da je bilo i naravno puno pozitivnog, ali i nekih iskustava mojih ličnih gde su oni dokazivali svoj autoritet na taj način. Lepo sam ti rekao, ali prećute taj deo, puste me da ja sama shvatim da ipak treba da slušam starije i iskusnije donekle, da ne budem gorda, da ne mislim da sam najpametnija na svetu, nego da ja odem da pitam. Ne da oni mene jure da mi kažu, nego da ja odem da pitam nekoga za koga procenim da ima šta da mi kaže. Odrastala sam u istom društvu, nisam menjala društva do fakulteta i to je dosta uticalo, ja mislim, na moje samopouzdanje, jer moja venčana kuma je moja drugarica sa kojom je učiteljica stavila da sedim u prvom razredu osnovne. Ja nisam čekala da li ću sa kim ću ići u grad, da li će me neko zvati, da li ću imati društvo, kako ću biti prihvaćena. Rasla sam bez te tenzije, tako da mislim da je to dosta uticalo na moje samopouzdanje, koje se nije mnogo ljuljalo, čini mi se, koliko mora kroz odrastanje, ali je bilo, imala sam tu konstantu, nije bilo mnogo iznenađenja u tom smislu da li ću ostati sama. I sve to je rezultiralo time da ja vrlo otvoreno pričam šta mislim, da nemam problem sa istinom, da jako cenim debate, konflikte,
da smatram da samo neko ko nekog poštuje ulazi uopšte u rasprave o različitim mišljenjima. I to mi je kroz karijeru mnogo pomoglo. Umela sam da čujem. Mislim da sam kao posljedicu tog načina odrastanja, vaspitanja, imam da mogu da čujem, da nisam sujetna, da ne mislim da neko ko se sa mnom ne slaže je protiv mene. Naprotiv, uglavnom se puno nisam slagala s ljudima s kojima sam provodila najviše vremena i nikad jedni drugi nismo ostavili. Bili smo baš lojalni i dan danas smo lojalni, dan danas smo zajedno. I kroz preduzetništvo me to dosta sačuvalo od stresa. Jer nije mi bilo presudno šta je rečeno nego ko je rekao. Ja ću uzeti deo koji mi se sviđa, ovaj drugi ok, tvoje mišljenje, moje mišljenje, mi se volimo isto, idemo dalje. I meni je to iz detinjstva. Ja znam i sećam se kad sam se i kako na to navikavala. Mama mi je iz Novog Sada, tako da sam ovde imala babu. Došla sam ovde na fakultet, to je bio onako možda jedinih mesec dana da sam se osjećala nesigurno, je da se baš sećam, da se drugačije osjećam, drugačije percipiram svet, sedam negde pa gledam šta oni rade, da li ja mogu da odgovorim tom izazovu, da li sam ja suviše drugačija, da li se ja tu uklapam i tako. Jer su svi moji otišli u Beograd, logično iz Čačka, je celo društvo otišlo u Beograd, moji su naravno insistirali da ja dođem u Novi Sad. I tu je bio jako, jak sudar mentaliteta. U mojoj glavi. Ja sam prvo malo lokal patriota, moje najbolje i najlepše i moje selo lepše od Pariza. I nije mi ništa značilo što je Novi Sad lep, što je diskoteka Paradizo 10 puta veća od najveće u kojoj sam ja mogla da idem u Čačku, što su svetla kakva ja nikad nisam videla, kafići, ulice, ništa. Moj život je generalno sav u emocijama i međuljudskim odnosima i to je ono što mene zanima. A sve drugo je lepo da vidim, ali ne ostavlja neki utisak na mene. I mentalitet je značajno različit. U smislu da su ovde ljudi dosta otuđeni. Mi smo se držali zajedno, mi smo bili pleme koje ne izdaje jedni druge ni u kom slučaju, a ovde je bio onako svako država za sebe, neka kultura koja je, da kažem, na prvo oko deluju značajno kulturnije od nas, nas Čačana. Sad ja naravno generalizujem. Mislim, uvek ima izuzetak, ali ako pričamo o tome, kao nešto što sam ja prošla, deluju kulturnije, ali negde kad treba da se stisnu zubi, da se bude prijatelj, da se poture leđa, da se ustane kad padneš, da se trpi frustracija, da se trpi pritisak, da se trpi neslaganje, tu sam bila jača. Vrlo brzo sam videla da sam tu dosta stabilnija i jača i ništa, na fakultetu sam opet našla dobro društvo, Novi Sad me prigrlio, ne prihvatio nego prigrlio, mogu da mu se zahvalim i javno svima sa kojima sam u kontaktu iz Novog Sada, apsolutno ga sad osjećam kao svoj grad, mada je to navikavanje stvarno bilo teško i ovde ljudi sporije reaguju, što je moja karta u preduzetništvu, manje pričaju, manje su otvoreni, čekaju da neko drugi počne. I mislim da je to dosta pomoglo, pored dobre ideje u preduzetništvu, taj kontakt sa ljudima koji je kod mene bio dinamičniji. Reci mi, je li bilo uopšte neke dvojbe oko toga šta će ti biti što se školovanja tiče? Je li to u tvojoj glavi, što zbog roditelja, što zbog svega, bilo jasno da ćeš ići u tom smeru ili si možda razmišljala i o nekim opcijama? O svim. Čak i o onima o kojima nisam imala pojma. Jako se dobro sećam 4. godine gimnazije kad sam, nisam znala ništa na računaru, ali sam analizirala i čak i neki informatički smer u to vreme. Tako da nije se znalo šta ću biti. Jeste mi pomoglo što sam slušala o deci u kući, ali nisam znala šta ću biti. Kad sam sve izređala, htela sam da budem advokat, pa mi je tata rekao da imam super jezik za advokata, da volim da budem drveni advokat i kad treba i kad ne treba, ali da to neće biti Ali McBeal, nego da ću ja raditi dosta dosadniji posao i verovatno mu se to usmerenje nije baš preterano dopalo, pa mi je rekao da ću ja najčesto da raspravljam čija je krava, čija je metar zemlje i tako, pa me to malo demotivisalo. Turizam, pa su onda rekli da turizam, pa su mi celu priču
napravili u kući, kako je baba iz Novog Sada srela drugaricu iz Turije na fakultetu koja je rekla, pa šta će tamo dete? U suštini, ja sam tek 20 godina kasnije shvatila, niti postoji ta drugarica, niti je to tako bilo. Kao, gde je ona videla turizam u Srbiji? Nemoj to, ne kupiš nešto drugo. Mnogo su skupe neku pričicu prigodnu koja je kao potiče baš iz srca fakulteta. Nije njihovo mišljenje. Tako da ja sam lutala, nikad nisu rekli možeš, ne možeš, nego su me navodili da ja kao donesem zaključak, ali vrlo mudro. Međutim, na pedagogiji sam se zadržala i kad sam rekla ja ću upisati pedagogiju, tata matematičar je, koji je bio načelnik za prosvetu i sport, inače, mi je rekao šta je to? Ja kao šta je, pa ti se time baviš, kažem, nikad nisam uspeo da shvatim šta oni rade. Jednog sam poznavao kod kog sam razumeo, ali uglavnom ne kapiram. Zato što je ta uloga bila skrajnuta u to vreme u školi i tako, mislim, bili su samo školski pedagozi, eventualno zatvor, nisi ti imao ove mogućnosti kao danas, mani blizu. Ništa nije ukazivalo da će to biti zanimanje budućnosti, a definitivno jeste. Evo, ispostavilo se sada. Bilo je vaspitni stil takav kakav jeste. Tu nema posla, slušaš roditelje i tačka. Odrasle, svi nastavnici su pametni, bolji od tebe i tu nema problema. Nikakvih, kao. Mislim, nije bilo komplikovano na prvi pogled, jel? Danas mnogi piju lekiće za smirenje i rakiju, ali delovalo je da se tačno zna šta treba da radi. Da. I tako da sam onda se doumila pedagogija, psihologija i dobila jako dobar savet da odgledam težak film i ukoliko mi bude trebalo puno vremena da se oporavim, da upišem pedagogiju, a ne psihologiju. Odgledala sam film, trebalo mi je 5 dana, a ne 3. Tako težak, jedan jako težak film i odlučila da upišem pedagogiju i nisam pogrešila. Tako da bih taj savjet i ja danas dala nekome ko se dvoumi. Kako izgleda završavaš fakultet i šta onda? Pa prvo, za malo da ne završim fakultet, zato što mi tamo nismo spominjali decu uopšte. Prve 2 godine su bile etika, estetika, filozofija, sociologija i u jednom trenutku kreće moj bunt. Šta će meni ovo, ja nisam to htela, dosadno je. Dolazi mama od jedne koleginice i kaže, a vi ste mislili da na fakultetu zabavno i da baš zato samo 7% ljudi završilo fakultet. Ne, to je jako dosadno, jako je. I ona kaže, ako želite da budete akademski građani, izvolite, stisnite se, to je to, trpite. I vratila me u taj mod da neće biti zabavno ni kroz život uvek, ali da za te velike ciljeve moram i da se mučim i okej. Okay. I na to se nadogradio tata koji je rekao, dvomiš se, okej, samo da znaš da kad se neko ne bude slagao sa tobom, pitaće te šta si završila. I onda ti kažeš gimnaziju i on kaže, dobro, sedi. Dešavaće se da kaže, dobro, sedi. To znao je, poznavao me dobro. Ja ne želim dobro sedi. Rekao, završi ga, nemoj nikad to da radiš. Sedi u učionici s akademskim građanima, slušaj njihovu terminologiju, rečnik, nek ne diplomiraš, fakultet ima smisla što provodiš sa njima vreme. I kad god mi je bilo teško da učim, tako sam zamišljala tu scenu kako me neko diskvalifikuje samo zbog toga što nemam fakultet i to me dovelo do diplome. Ne neka praktična vrednost koju sam ja videla. I onda sam završila fakultet, umeđu vremenu radila i u butiku. Zapečatila to da ne želim da radim takve poslove. Odnos ljudi mi se nije dopadao. Ja sam stalno morala da ga vraćam na to da moraju da me poštuju. Vidim da to nisu bile pozicije iz kojih možeš mnogo da se pitaš šta te je bio u tom smislu pravo da nije lako biti u podređenoj poziciji. I onda sam počela da radim u privatnoj srednjoj školi gde sam imala puno slobode. Mogla sam da radim baš kao pedagog, a nisam bila gladna. Tako da nisam slušala nikoga, ni vlasnike škole, ni direktora. Radila sam kako ja mislim da treba da radim. Imala dosta konflikata zbog toga, ali sam jako dobro radila. Pa sam se tu zadržala 8 godina, bez obzira na to što mislim da sam radila na ivici otkaza. Od prvog do poslednjeg dana. I posle toga vrtić. Tu sam probala da li ja želim uopšte vrtić, da bi ga kasnije otvorila, shvatila da ne. U međuvremenu videla da uticaj na decu kad te vole. Kad rade nešto što vole. Igraju, pevaju, plešu. U vrtiću oni jedu boraniju, spavaju,
i peru ruke 8 puta i nisu ljubitelji. U jednom trenutku počnu kao da vole vrtić, ali to nije to, previše sadržaja koje oni ne vole. U srednjoj školi, da ne pričam koliko ima sadržaja koje ne vole, tražila sam nešto što vole i da ću ja uz ljubav da plasiram ono što hoću. I napravila sam Iskrice, koje su baš to. Igraju, pevaju, glume i nemaju pojma da uče. A u stvari uče. Šta u tom trenutku kad ti kažeš, je, napuštam sve ovo, sad ću da pokrenem nešto svoje, šta okolina kaže? Malo sam uporedo radila u školi i pokrenula ovo. Pa sam, čak i taj vrtić je bio jedno vreme uporedo, bilo mi je naporno, ali nije me zanimala okolina, nego sam htjela prosto da probam. Ja ne potičem iz preduzetničke porodice, ja potičem iz porodice gde je tata smislio privatni vrtić mnogo pre onih koji su ga otvorili, minimum 5-6 godina, ali nije to uradio. Pa je smislio internet kafe, jer je među prvima u gradu dobio internet kao načelnik, ali ga nije otvorio. I nikada nisam videla rizik u mojoj porodici, ali moj muž je u preduzetništvu. I tako da sam dobila ogromnu podršku. Pre toga sam imala glomilu glupih ideja, koje je on rekao, ma ne, ne, dobro, super, ali nemoj. I onda kad sam ja ispričala ideju Iskrica, on je rekao, to je to, ja ću ti pomoći. Ulaganje su bila mala. Ja želim to da kažem kako bih podstakla nekoga ko ima intelektualnu vrstu posla i ulaže u stvari znanje iz te određene oblasti, više nego financije, oko 2000 eura. U samom startu, samo da se adaptira ta sala koju smo mi rentirali na 2 dana i tako smo počeli i onda sam ja pravila biznis plan u kom će mi ostati 20.000 dinara. I ja ću raditi šta ja hoću. Neću imati direktora, šefa, to je plata. Neću imati nadređenog, mada sam u toj školi jedno vreme bila direktor. Ali imaš opet ministarstvo, papire, pečate, nisi ti tu glava kuće. Biću glava kuće, sama ću odlučivati, sama ću snositi posledice, ali kako god se to bude razvijalo. I za 3 meseca sam bila u mnogo većem plusu. Već je bila gužva, kao da je postojao red. Sad u stvari šta su Iskrice, one se upoznaju sa pevanjem, glumom, plesom, ali sve to vreme uče, mi radimo autorske pesme koje su čista pedagogija i dok one uče te pesme, one uče i o emocijama, i o ekologiji, uče o međuljudskim odnosima, o samoodbrani, znači pevaju lekcije. Ja kao pedagog sam tu roditeljima, ako njima nešto zaškripi i nema vikend reke, trening, pritisaka, dete koje je pozvano na rođendan ide na rođendan, a ne na trening, jer je i rođendan važan, onako, lagano, u gradu gde svi su prvaci nečega, gde je u tim vodama umetničkim bilo jako važno imati mnogo medalja, mnogo pehara, ja otvaram nešto suprotno, potpuno tome. I hoću da kažem da sam ja mislila da to nije moje polje, da sam ja ipak u formalnom obrazovanju i da sam ja taj pedagog nekog, da kažem, u našoj sferi bi rekli višeg ranga nego Iskrice. I onda sam počela neke balerine da vučem za rukav, da ti dam ideju, ajde probaj, previše ima klubova koji su pod pritiskom, deca su pod pritiskom, nisu svi talentovani, mnogi se u tom sistemu muče, ne mogu da postignu, odriču se hrane zbog kilaže, odriču se sna, moraju da vežbe više i tako. Ne postoji mesto gde možeš samo da pleš i nema veze kako. Pevaš i nema veze kako. Dobro je tako kako jeste. Oni me gledaju kao što će kome to. Tako da sam ja moju ideju nudila redom za džabe i niko nije hteo. I ja sam otvorila i to je sad stvarno posao, mogu reći, za ženu i snova. Posebno za ženu. Mada bi i muškarac bio zadovoljan, ja mislim, danas. I vrlo brzo, nije bilo ono 5 godina da ti se isplati, 2 godine, 3 godine... I mislim, to je posao gde su emocije, međuljudski odnosi na mestu broj 1. A tu sam bila dobra. Tako da smo se samo smo rasli iz godine u godinu. Nama je upis za septembar od već prve godine rada, znači ne te kad smo otvorili, već naredne, počinjao 1. aprila za septembar, završavao se u junu, znači celo leto nema mesta. Onda se čak i sa tim upisom širimo i tako gotovo svake godine. Rekla si sad da si ono napravila neki biznis plan.
Kako si to radila, s obzirom da nisi bila ono u preduzetništvu, nisi završavala ekonomiju, jel ti tu suprug možda pomagao nešto ili kako je to izgledalo, kako je taj biznis plan uopšte nastajao? Pa, nekom da kažem logikom, koja meni čini mi se jeste jača strana, bez obzira što nisam znala iz knjige taj deo, ali matematika, pod broj jedan koliko je kirija, devojka koja je krenula sa mnom u priču, dan danas je sa mnom, Sara, vrlo brzo su dolazili saradnici koji su dan danas sa mnom, da ne zaboravimo njima jedan dobar deo, da kažem, i da se zahvalim, koliko ću dati po času jednoj i drugoj, to je posao koji nema mnogo rizika u samom startu. Zato što u to vreme je moglo i da se registruje kao udruženje i dan danas može, ne zadugo, ali za sam početak je moglo, tu sam se najviše plašila. Jer ja sam mislila da ja moram da znam knjigovodstvo. Mm-hmm. Tu mi je muž rekao, ne, to platiš. Nije dvoj deo da ti to znaš. Tu sam dobijala savete sa te strane i mislim da mnoge moje kolege, moje struke plaše papiri. Plaši veliko nepoznavanje uopšte te oblasti, da mi nemamo svest da to može da se kupi. Taj deo. I onda sam sa tim sračunala mojih 20.000, podelila na 30 devojčica, je bio biznis plan, znači danas ih je 400. Moglo bi ih biti, ja mislim, stvarno i 800, kad bismo mi želeli u ovom trenutku, jer je mnogo veća potražnja nego ponuda sa naše strane. I kasnije sam, rasli su apetiti. Kasnije sam ja želela bolju opremu, bolju salu, već kako ide u preduzetništvu, ali u suštini bilo dosta jednostavno napraviti. Nije nas bilo puno, ulagali smo znanje, tražila sam ljude koji znaju, a ne imaju. Takav je posao. Takav je posao. Tako da taj mali biznis plan tad je bio dobar. Kasnije? Nikako. Nikako. Ja ću sad otvoreno reći da su spiskovi kod mene uvijek bili pogrešni, ko je platio, ko nije. Ja nemam, nešto mi fali u pažnji da bih to uradila kako treba i potrajalo je dok ja nisam shvatila da to ne treba ja da radim. Baš je potrajalo. Prve godine sam se jako mučila, puno vremena sam trošila na to da zabeležim ko je platio, ko nije platio i da ja vodim te tabele. Kad sam sve uradila, sam shvatila da u tu tabelu uopšte ne verujem i da ja ne mogu da pošaljem nikome poruku i da ga opomenem. I onda sam shvatila da i to može da se plati i da nismo svi za sve. Moje gerila istraživanje izgledalo tako da ove što dobro slikaju, pevaju. Pitam, kakav si ti s parama? Kaže, loš, aha, dobro. Ti loš, pa dobro, zato sam ja loš. U suštini ne u pravljenju novca, nego u raspoređivanju. Kad si rekla sad već te kolege, eto recimo prva koleginica koju si spomenula koja je od početka tu sa tobom, kako si i zašto baš nju izabrala? Radila sam tada u školi i pitala sam da li neko zna neku balerinu. I rekli su da znaju, ja kažem, ali balerinu koja je volontirala negde. Pošto ovdje ima puno festivala, u Novom Sadu ima baš puno situacija da volontiraš. I to mi je bio kriterijum, jer sam želela da ona to jako voli. Da voli kao ja. I zaista je došla devojka koja je ljubav. Koja šeta, koja danas ima svoju organizaciju Dobri tvor, koja deli poklone po Novom Sadu i koja je balerina. I nežna je, bilo mi je važno da je psihički uravnotežena, treba da radi sa decom. I sa roditeljima pratila sam da li ima neke velike oscilacije u raspoloženju, da li je u stanju da kad dete da osmeh, da i u njoj to probudi osmeh, a da to ne bude poslovna varijanta, ona, nego prava. I kasnije je ona dovodila drugarice, prijatelje koji su vrlo slični, vrlo je brzo shvatila koji su kriterijumi kod nas. I mogu reći dosta je učestvovala u upravljanju tima koji danas ima 11 ljudi koji direktno rade sa decom, ali tim sigurno 30 ljudi koji učestvuju uopšte u tome da se naš program sprovede. I sve na sveže, evo danas svi su sve su drugarice između sebe, privatno se viđaju kao porodica. Baš porodica, mislim da to uopšte nije poslovno okruženje. Koliko bude težak taj deo, prvo da ti osvestiš, nisam ja baš za pravljenje tabela i za vođenje računa,
do toga da ti sad nađeš osobu koja to nešto treba da radi i da onda to pustiš, da delegiraš, a da se ti više ne mikromenadžuješ oko tako nekih stvari, pogotovo što je to negde u oblasti kojom se ti baviš, gde ti neko poveri svoje dete i ti sad treba da pustiš sve to da negde, eto, kao neko drugi će da se bavi tim stvarima. Trajalo je dugo. Trajalo je dugo gde smo mi imali jednu ozbiljnu rupu između. Tako da ja ne bih sada to ponovila. Tako, ja nisam odmah tražila osobu koju ću to da dam. Ja sam tražila osobe koje vole decu, koje su psihički stabilne, nisu takmičarski nastrojene, da se međusobno takmiče čija je grupa bolja, da budu dobri ljudi, da vole to što rade. I došla je tu jedna devojka koja je studirala medicinu, danas je ona na specijalizaciji i dalje je kod nas. Specijalizacija sa svakog njih. Ona ima mozak potpuno drugačiji od mog. Ja sam vrlo brzo videla da je kod nje sve složeno. Za razliku kod mene je Luna Park. A kod nje je sufioke, sve je složeno i tako. I sve to ima mesto u ovom poslu. Nama treba i Luna Park, a treba nam i jedan mozak tako, vrlo precizan, detaljan, i videla sam odmah njene kapacitete. Potrajalo je, 3 godine je radila tu kao balerina, sigurno, dok nismo uopšte počeli da pričamo o spiskovima. Umeđu vremenu se desila rupa, koju sam ja vodila nikako. Ona se nije odražavala na sam posao, već na financije. Na to da ja 4 godine nisam poslala poruku nikome da nije platio. Niti sam ga opomenula i niti sam bila sigurna uopšte, da li znam. I tu je sigurno, smo mnogo novca izgubili. Jer ljudi zaborave da plate. Ja i dan danas mislim da mi nemamo roditelje koji ne žele da finansiraju to gde deca idu. Nije takva aktivnost. Profil roditelja koji kod nas dolaze je baš dosta visok i moralno i obrazovno i svakako. Ali zaborave. Međutim, nije dobro odrađen taj deo. I onda je ona rekla: jel imaš poverenja u mene da ja ovo radim, jer ti ovo ne znaš što radiš? Ja kažem, jel ti hoćeš? Meni je to toliko delovalo teško da ja nisam žela da ugrozim njenu ljubav prema ovom poslu. One nisu imale kontakt sa roditeljima, blizak. Imale su naravno pravo da pričaju sa roditeljima, koliko god žele, ali koliko žele. Znači, njihovo raspoloženje je bilo jednako važno kao raspoloženje dece. Da bi to bilo dobro, ja sam bila sigurna da njima uticaj roditelja ne treba. One treba da žive u jednoj bajci zajedno sa decom, roditelji komuniciraju sa mnom, ja prenosim ono što mislim da je bitno i ja sam ta zona. A kamoli papiri koji su meni delovali komplikovanije od roditelja, da ja sad to nekome da kažem uvalim, tako sam se osjećala. Kad sam ja rekla može, što se mene tiče može, da li ti to želiš? Kaže ona, da, ali pod uslovom da se ne mešaš. Kako misliš? Ne pipaj. Ne pipaj ništa, ja ću znati šta sam uradila, ja ću imati svoj sistem i ja sam to, da kažem, ne bih smela da savjetujem firmu neku da radi kao ja. Taj deo je na baš poverenju kod mene i mislim da se ti, niti bilo ko se bavi uređivanjem, ne bi složio sa tim, ali vi možda ne biste razumeli koliko su emocije bitne u ovom poslu. I baš to, glupo je nemati poverenje što se tiče tabela, a imati poverenje što se tiče dece. To se ne slaže. Jer ja puno sam vodila razgovora na temu toga. I tu su došle devojke koje sam ja viđala u raznoraznim situacijama. Mi smo prošle zajedno svašta. Došle do toga da im apsolutno verujem, u nekim oblastima više nego sebi. Mislila dosta dugo da držim pod kontrolom ja, onda shvatila da ne ja, već one. I kroz podcast tvoj sam dosta slušala oko toga da neko ko je kreator treba da izađe iz operativnog dela. Tako da sam ja tamo, ali ne toliko kao pre. I priprema da one ostanu same trajala 5-6 godina, svakodnevno. Nisam lako. Ali kad sam to uradila, bilo mi je prirodno. Nije ono da sedim kod kuće i grickam nokte, nego bile su spremne, stvarno su bile spremne. Šta su neke stvari koje si ti morala da menjaš, evo, pored tog dela, u tim nekim prvim preduzetničkim godinama, da
si jednostavno bila primorana ili da si osvestila da neke stvari ne mogu biti što se tebe kao osobe tiče takve kakve jesu, jer preduzetništvo ipak zahtjeva od nas da se konstantno negde menjamo. Šta su možda neke stvari koje si ti tad morala da menjaš kod sebe ili šta ti je možda nešto što ti je bilo jako teško da menjaš kod sebe? Pa ja sam lider i ja mislim da ja vrtim ovu planetu. Ja sam dosta dugo bila ubeđena, mislim, takav osjećaj, ako ja ne ustanem, neće mi svanuti. Ništa, neće autobus krenuti, da. Od toga sam se baš lečila. I to tako što sam gledala neke sisteme koji su isto veliki i onda odem i gledam da se sve to desilo bez mene. Nije bilo neobično da se predstava u SNP-u desila, ja nisam tamo bila. Ego, ta neki, ja znam najbolje i ja ću donositi sve odluke. Međutim, birala sam jako pametne ljude sa kojima sam sarađivala i koji meni nisu dali da ja odlučujem iz njihovih oblasti. Bilo ono, možeš sad da sedneš tamo i da pustiš da ja radim svoj deo posla. Ako ne možeš, ja idem. Mislim, imam i sad takve ljude u timu. Sam program smo pravili sa pametnim ljudima za pametne ljude. Znači, tu nema nekog marketinga koji nije realan, a to što smo mi nudili ne može da sprovede neko ko je jako poslušan. Tako da je meni bilo jasno da ja ako malo preteram u mom liderstvu, da će oni meni da se zahvale i da odu. I tu sam morala da baš pobedim sebe, da ja sedim i ćutim, a oni da odlučuju. Da stvarno donose niz odluka, jer su stručniji, a da ja sama sebi to priznam. I u jednom trenutku sam im rekla da, pošto smo zašli bili duboko u kulturu, koja nije moja oblast, da sam počela da se osjećam kao sponzor tu i da me puste malo nešto. Ali radile su dobro. Ja sam, na primjer, pre nego što nekog pozovem uopšte u tim, se puno raspitivala. Tu su ušli ljudi koji znaju. Znaju šta treba. I lečila sam se od toga da shvatim da znaju bolje od mene. Nekad sam nesvesno, vrlo nesvesno ih navodila da me poslušaju. Poslušaju me i pogrešimo. I onda ja kažem, molim te drugi put, nemoj da me poslušaš. Znači, pusti ti što ja puno pričam, što ja tebi kažem, a šta misliš? Nemoj da mi nikad kažeš direktore, šefe, nemoj, ne, ti odluči jer vidiš da ja grešim. A u nekim odlukama sam bila sigurna šta neću. I to su bile u stvari najveće odluke. Tu sam dobila, ja sam ljubitelj pedagogije, dobijem koleginicu koja je veliki ljubitelj muzike. Ona hoće da deca pevaju perfektno. Jedan od najboljih ljudi koje ja poznajem je ta žena. A ja hoću da deca uživaju. To se ne slaže. Jedno sa drugim. Znači, ili će pevati perfektno, ili će uživati. Jer mi nismo imali audiciju. Tako da smo se razišli. To mi je bio jedan jako težak razlaz. Jedan ogroman pečat iskricama je dala ta koleginica Verica. Sudarile smo se na poslovnom planu. Privatno smo se obožavale. I jako visoke komunikacijske sposobnosti su trebale da se družimo i dan danas, a da se raziđemo poslovno. Dva brza voza su se sudarila. Tu sam naučila da može iz konflikta da izađe još veće poštovanje. Razlaz u poslovnom smislu i poštovanje. I da ne treba da trpim nešto sa čim se jako ne slažem. Dugoročno. I nisam pogrešila. To je bio izuzetno hrabar potez. Zato što u našoj struci ona ima... je više poštovana bila u tom trenutku kao operska diva nego ja i sigurna sam da zna šta radi, a ja sam otvorila nešto što se zove da dete bude dete, bio slogan. Prosto nije bitna tema, bitno je da se dva stručnjaka, da kažem, sudare sa ciljem. U cilju smo se sudarile. I tu sam baš puno naučila. Puno sam naučila. I nisam pogrešila. Uz ogromno poštovanje. Ona danas ima priču koja njoj odgovara. Ja imam svoju, mi sarađujemo. Naša najtalentovanija deca idu kod nje posla. Mislim, može. U Srbiji mislim da u proseku od 100% ljudi 98% ne bi više govorilo. Tako da sam tu izuzetno ponosna. I na osnovu tog slučaja sam posle vrlo samopouzdano, pošto ja radim za firme dosta,
radim edukacije zaposlenih iz oblasti komunikacije, kako se nose sa stresom, konflikti, delegiranje i slične stvari. Jedan od primjera gdje sam za nas pedagoge kažu, ajde probaj, ja pokaži. Jedno je knjiga, jedno je teorija, izvoli pokaži. To je, tu sam baš pokazala da znam šta radim i šta pričam. I ovaj, dosta poučan primjer bio. Koliko je kroz taj negdje tvoj period sazrevanja preduzetničkog bilo nekih ljudi sa kojima si mogla da pričaš baš ono o tim preduzetničkim, ne o pedagoškim temama? Jel bilo nekoga, suprug možda, ili neko ko je bio tu negdje, neko sa kime bi mogla da razmeniš mišljenje ili da dobiješ neki savjet? Sa njim baš najviše. On je mnogo uticao na razvoj Iskrica. Vetrom u leđa. Možeš, dobro je. Ali sam ja njemu verovala i kao preduzetniku, uspešnom preduzetniku, ali sa druge strane i kao nekome ko ne razume toliko pedagogiju. A on je u stvari moj klijent sutra. Ako on kao prosečan srpski tata razume šta ja radim, onda je to dobar mi je bio model za istraživanje. Kad me on razume, razumeće me i druge tate i mame koje se ne bave pedagogijom. Saveti njegovi su bili dobri, ali me nije pritiskao koliko bi me neko drugi sa tolikim znanjem. Jer sa mojim spiskovima, on mi je samo govorio, tvoj hobi je postao biznis, a ti ne znaš. Tvoj hobi je postao biznis, a ti ne znaš. I s vremena na vreme mi je to govorio, da mi treba tu neka ozbiljnost. Ali mu isto hvala što me nije pritiskao i što je prepoznao da ne sme da mi dire emocije po tom pitanju. Jer je prosto posao nespecifičan. Pričali smo i o otvaranju u drugim gradovima, o ulaganju, i vi i ja, i ne znam, nisam sigurna koliko taj biznis može biti biznis ako nije ljubav. Nema proizvod koji nije vezan za emocije. I on je to prepoznao. Pored saveta koje mi je davao, je to čuvao. Gledala sam puno podcaste, čitala knjige i tu sam našla odgovore na sva pitanja. Išla sam na koktele, ja preduzetnik, tamo postavljala pitanja, šta će vam velike firme, što ste to radili, jer ja sam vidjela u jednom trenutku da ja to mogu, da to bude mnogo veće od ovoga što je danas, ali da li želim? Da li ja želim? Da li će biti ko s pecanjem? Pa ja i sad pecam ribu, onaj. Primjer, pretpostavljam da nema potrebe da ga pričam, pa ja i sad pecam. Da mi se to ne desi. Pa onda to delegiranje, pa onda to koliko ja mogu da idem, da budem odsutna, pa šta ako ja neću da razvijam biznis, a da li ću ići unazad? Ako ja sad kažem, meni ovo dosta, ja neću više, hoću li krenuti unazad, kod tebe sam tražila odgovore i našla sam. Našla sam, sagovornici su fenomenalni i baš sam našla tu ovaj, puno odgovora također. Kad radim psihološke testove, neke ja lično, meni je uvek pojačano da me ne zanima šta drugi misle. I kad sam radila isto jedan test koji je baš za profesionalno karijerno savjetovanje, ja nisam usmerena na klijenta i nisam timski igrač. To je, na primjer, jako interesantno. Jer to, na kraju sam sa devojkama s kojima radim analizirala te rezultate. Jer to niko ne bi rekao. 400 dece, 800 roditelja, svi imaju samo moj broj telefona. Među njima nema čega nema. Naravno. 10-11 zaposlenih koji su konstanta tu, a ja nisam timski igrač i nisam usmerena na klijenta. I onda smo tražili pojašnjenje, ja sam u suštini usmerena na proizvod, ono što mi nudimo, oduševljena tim proizvodom i ubeđena da će oni doći. I kad oni dođu, ja nikad mislim stvarno da nisam dve rečenice sastavila da ih ubeđujem da treba tu da budu, nego ono, nama trebaju ljudi koji ovo kapiraju. Ne želim da te ubeđujem. I u jednom trenutku, na primjer na roditeljskom, kad pričamo sa znači, roditeljima kao našim klijentima, ja kažem ovdje se nećete puno pitati, mi vodimo ovu priču, ovdje su zaposleni zaštićeni maksimalno u kreditu kod mene, nemojte im se obraćati pre nego što se obratite meni. Ako se obratite prvo njima nekim tonom koji nije pristojan, nemojte više dolaziti. Znači računajte da ste sigurno ispisani, ovdje možemo samo lepim tonom, program postoji, mislimo da smo stručni. Ako donesete nešto iz inostranstva, javite se jer ovdje nema bolje. Ja tako mislim. I vrlo otvoreno to pričam i vrlo sigurna sam da sam, ja sam sigurna da sam u pravu. Mislim, mene ako bude praksa demantovala, ok. Jer ja ne želim da se upiše neko ko misli da će mi držati predavanje iz pedagogije.
Ne želim da mi se upiše neko ko će balerini mojoj koju sam ja odabrala držati časove baleta. On treba odmah da ode. Odmah taj dan, prvi, u prvom susretu i onda za mene pričaju da sam stroga. Ali ja nisam stroga, ja ne želim anarhiju. Anarhija nikad nikome nije dobro donela, pogotovo tamo gde su mala deca. Tako da je uređeno kako unutra, tako i napolju. Uređena je ulica, gde se ko parkira, gde ko stoji, gde ko koga čeka. I gde sve stoji na logici, a ne na poslušnosti. Želim da radim sa ljudima koji razumeju pravila, a ne poštuju pravila zato što se boje sneže. Ne želim uopšte da radim s takvim ljudima. Dolazili su zaposleni koje ja hvatam da se drugačije ponašaju kad sam ja tu i kad nisam. Nisu se tu zadržavali. Ja mislim da njihov rad mora da stoji na njihovom moralu. Jer je takav. Takva je priroda posla. I to sam jako dobro, mislim da sam dobro napravila odabir. I ono što je interesantno, da u našem poslu važi kao da mi treba da se dodvoravamo. Apsolutno se ne slažem. Ne slažem se. I, na primjer, mi ne damo da se parkira preko puta teatra. Nije lako u Srbiji prići nekome za koga znaš da je jedan od najjačih ljudi u Srbiji, samo tu dovodi dete, i reći preparkirajte se. Mislim, njegovom vozaču, pošto nije ni došao sam, jel? Auto. Rekla sam balerinama da po cenu svega pomere svaki auto koji tu stane. Znači, uopšte nije bitno da li je Jugo ili je Porsche ili je, oni prepoznaju sa TV-a tog čoveka ili ga ne prepoznaju, niko ne sme tu da stane i neka nas košta koliko nas bude koštalo. Ništa nas nije koštalo. Da kucam u drvo, može malo. Ništa nas nije koštalo. Rekli smo, znači, možete pogledati na našim stranicama, piše da ukoliko oni žele, roditelji koji žele da mi poštujemo njihov status u društvu, poziciju, političko opredeljenje, da ne dolaze. Jer nas to ne zanima. To će dete biti isto kao sva druga deca. I njima se to sviđa. Ja želim zbog ljudi koji rade slične poslove da kažem da mi ni jedan jedini problem nismo imali. Mislim da je ovo što ti govoriš u stvari opet nešto što je primenjivo na sve biznise. Zato je baš pokušao. Jeste. I ja se trudim često da nekim ljudima koji onako pristaju na raznorazne kompromise sa klijentima, na kraju onda krenu da se žale na te klijente, gde vi onda kad njima kažete da pa ti si i izabrao tog klijenta i pristao si na te uslove i to je dovelo zbog tebe takvo kakav jesi ili tebe takva kakva jesi da imaš takve klijente. Ja smatram da je jako važno, negde ovo sad što si ti rekla i to me zanima, recimo jesi ti imala to od samog početka. Ja stvarno to na svom biznisu, ja isto koliko klijenti biraju mene, toliko isto ja biram njih. Ja ne moram da radim sa svima, ako pogotovo ako mi neko ne odgovara ovako što se nekih vrednosti tiče i tih nekih stvari. E sad zanima me, jesi ti to imalo od početka ili je to opet neka lekcija naučena kroz posao? Od detinjstva. Ali kroz biznis sam menjao oblik. Mislim, kroz karijeru i kako sam postajala mama i kako sam postajala žena, jer to su principi za brak i za drugarstvo i za kumstvo i za sve. Ja volim jake ličnosti. Generalno volim jake ličnosti. Konflikti sa njima mi ne smetaju. Njihove mane mi ne smetaju. Ja, tako reći, nemam ni jednu blisku osobu koja nema malo ozbiljnije neke, da kažem, specifičnosti, da ne nazove mane, kao i ja. I volim kad znam ko si. I šta nećeš. Ako ti sve hoćeš, meni je jasno da ti nemaš kriterijum. Tako da je meni od malena bilo nekako izazovno da sa tim koketiram. Da ti ne bude baš udobno sa mnom, nego da ostaneš zato što vidiš neku vrednost i da moraš i da trpiš. A ne da ti je stalno lepo i zato si tu, pa lako je biti tu kad je lepo. Je li tako? Ja hoću ljude s kojima ću ući u problem sutra i koji neće reći, Snežo, izvini, stvarno, ovo je prenaporno. Nego ćemo otpadati, ko ne može da izdrži, nema veze, razići ćemo se, ne slažemo se, ja se s tobom sad, na primjer, otvoreno ne slažem, ti se sa mnom ne slažeš, zdravije je da se raziđemo. Nego da ćutimo do momenta kad više nema nazad. I da smo pod stresom i tako dalje. Tako da ta otvorenost, iskrenost, već sam pomenula, od porodice negovana i nikad nisam od nje odustala, ja mislim da je ona jako dobra za zdravlje. Zatim ima jedna dobra rečenica Isusa, su razapeli, a ti hoćeš da se svidiš svima. Ja sam s tim davno raskrstila. Dosadno bi bilo da mi volimo isto. Ja tebi sad pričam šta ja nudim, šta ja hoću. Ti ako mene ne razumeš, idi na drugo mesto odmah.
Jer ti mene ni kasnije nećeš razumeti. Ja tebe mogu da prefarbam posle ovoliko godina rada sa ljudima u kojima saopštavaš dosta teške situacije roditeljima. I mi smo ono, ubi vesnika. Ja sam večito vesnik. Kao pedagog, mislim, retko dođem da kažem, da mi neko kuca na vrata i da kaže mi došli da se pohvalimo. Evo, svi se volimo, sa decom se slažemo. Nam, mi rešavamo probleme. Mi smo na klizavom terenu. Prosto je takav posao. I ja sam shvatila da je istina visoko cenjena kategorija kod nas, ali kad je opismenjena. Da znaš da je saopštiš, da znaš da je kažeš, da ne udaraš na sujetu, da nemaš potrebu da tog nekog poniziš, pa da mu onda kažeš svoje veličanstveno mišljenje i jedino. Ja, moja gotovo svaka rečenica u radu počinje možda nisam u pravu. Jer ja stvarno možda nisam u pravu. Mi iz moje oblasti se nismo dogovorili. To nije matematika gde je 2 i 2, 4, nego sad možete naći sve što ja radim, naći ćete 10 pedagoga koji rade potpuno suprotno od mene i oni međusobno su različiti, znači nama nauka nije dala odgovore. Takav je posao. I mislim da tu moramo da se dogovorimo i oko neslaganja, kako se ne slažemo, a da ne odustanemo. I jako je bitno birati s kim radiš i verovati u ono što radiš i da veruješ da znaš, a ne... Naprimjer, ja dosta radim sa trenerima. I onda ih izložim tim vežbama. I ubedim ih da drže mom detetu individualne treninge. Samo mom. Da odustanu od svog cilja. Oni su došli da mi kažu, ja im dam zadatak da mi kažu da ne može moje dete zbog ponašanja više tu da dolazi. Obavezno ih ubedim da može. Naravno da te neću posle poštovati. Ne možeš da mi potkrepiš, nemaš. Reci mi zašto, objasni mi, daj mi logiku. I ukoliko imaš pametnog sagovornika, logika će biti dovoljna da te razume. Ako on nema logiku, kasnije ti antireklama. Neće te razumeti, tu je zato što je popularno, zato što se čeka na upis, zato što je, imaće replay tašnicu i dete će ići u određenu školu koja je snobovska, vozit će taj i taj auto i dete će mu biti u iskricama. Znači, to je kao neki... Prestiž, ne želim tako. Njih odmah osetim i potrudim se da odu. Koliko je tu sad, kad kažeš osetim, i spominjala si malo pre koliko je ceo tvoj posao negde ljubav, koliko je teško razdvajanje emocija i koliko stvari o kojima odlučuješ je zasnovano na nekim tabelama i brojevima, koliko je ono emocije? Mislim da bi me, da sam imala partnera, a za malo da se to desi, srećom nije i to smo se razišli, to je zanimljivo da kažem. Ja sam imala viziju, ali mi je falio jedan muzički deo i pozvala sam nekog kolegu da zajedno otvorimo Iskrice. Onda mi je on doneo plakat na kom je pisalo muzičko plesni, nije Č imalo kukicu. I ja kažem, ja s tobom neću da radim. Kažem, što ja kažem, Č nema kukicu. Kukicu. Kažem, kakve veze ima? Jako. Jako. I stvarno je tako bilo. Kaže, i sad tako, ja kažem, tako. Č mora imati kukicu, ne zbog Č, nego tvoj pristup ovome nije ni blizu onoga što ću ja da radim. I i razišli smo se odmah. Da sam našla nekog drugog partnera, mene niko živ ne bi podržao u mojim odlukama. Ja sam gotovo sigurna da sam kupovala haljine mnogo više nego što sam morala, da sam ulagala mnogo više nego što sam morala, ali sve se vratilo puta dva. Jednostavno se vratilo i opet to kolo oko ulaganja. Sad ja pokušavam da pričam stvari koje nisu vezane za pedagogiju, jer mislim. U jednom trenutku ja imam određeni procenat novca, mogu da potrošim 30% i to će raditi. Ja potrošim 60, pošto nam je klijentela takva da puno ima preduzetnika. Oni broje, sabiraju. Jedan mi je došao i rekao, Sneže, ja moram da ti kažem, rekao, reci. Tražim uporno matematiku u tvom poslu, ne mogu da nađem. Kao ne naplaćaš ovo, ne naplaćaš ono, ne naplaćaš ono, kako? Ali imam, postoji, naravno postoji. Ali to što mi nismo brojali svaki dinar, to što mi smo ulagali nešto što ne moramo, pametni ljudi vide. Pametni ljudi to vide, cene, poštuju, jasno im je, i zovu druge pametne ljude da dođu. Mi nemamo reklamu, meni retko zazvoni telefon da kažu da su to videli na internetu. To su sve prijatelji, ljudi koji su tu i koji su skontali sve.
baš stvarno razumeli. Znači imali su intelektualni kapacitet, ali i ekonomski da razume. Mm-hmm. I tu mislim da sam radila vrlo nespecifično. Ali da je to sve vratilo. Mm-hmm. Sve. I uvek bih ponovo sigurno ulagala više nego što mora. Mm-hmm. Jer ono što mora nije to mora i to onda mene ne može da odvoji. Mm-hmm. Ako Deda Mraz donosi deci poklone i mi uzmemo za to pare od roditelja, to nije ništa novo, jel? Mm-hmm. Ovo je, mi ništa to nismo naplaćivali. I onda muž u jednom trenutku rekao, kao jesi sigurna da je to dobar način, pošto i on dođe i vidi isto, naravno. Ja kažem, čemu služe pare? Ljudima. Mislim, kad se obezbede, imaju stan, imaju vikendicu, imaju jedna kola druga, imaju za život, više sad nisu ugroženi. Čemu služe? Da budeš srećan, jel? Tvoje je ono što si potrošio. Ja o nasledstvu imam vrlo... Kritički sam nastrojena na... Vrlo je nezgodno da deca naslede ozbiljne pare i da budu svesna, a deca naša neće biti glupa, prvo i genetski i životna. Vrlo će oni, nećemo mi to moći da sakrijemo. Nisam sigurna da treba da naslede ne znam šta i da vrlo brzo imaju neku sigurnost. I ovaj, tu sam vrlo opuštena. Mislim da već imaju sve što treba i ne želim više u tom smislu da nemam tu. Da, kao pa da budeš srećan, da kupiš sebi sreću. Ja kažem, ovo je moja sreća. I ulagala sam više zbog sebe. Ne samo zbog deci biznisa. Meni je bilo lepo dok to radim. Tako da emocije, biznis, ljubav smućkano je, ali je prepoznato. Mm-hmm. Prepoznato je i vratilo se. Mislim, meni mnogo više nego onima koji su računali. Mm-hmm. Mnogo više. Mi smo najveća škola u Novom Sadu, koliko ja znam. Čak i na nivou Srbije sigurno jedna od većih. A kad bi radili ono što možemo, bili bi sigurno ubedljivo najveći. Znači da je to prepoznato, to se vidi. Mm-hmm. Okej. Okay. Taj jedan deo sad koji si malo pre spomenula i kroz razgovor, kad smo nedavno nešto pričali, mi je baš onako bio zanimljiv. Rekla si da te angažuju i sad velike neke kompanije koje obezbeđuju određene edukacije sa tvoje strane za svoje zaposlene. I mislim da je to nešto onako što je poprilično novo ovde za naše prostore. Kako je uopšte došlo do toga i kako... Ti angažmani, naravno, u granicama koliko možeš da kažeš, izgledaju šta je motiv kompanija da uopšte ulažu sad u taj neki segment edukacije. Da, ja sam u jednom trenutku htela da otvorim centar koji okuplja najbolje stručnjake iz sad drugih oblasti, znači ne kultura, nego defektolog, psiholog, neuropsihijatar, pedagog i tako. I ja sam, jer sam slala ljude na različite krajeve grada i onda sam želala da ih okupim u mom centru. I napravila sam jedan razvojni centar gde sam okupila sve ljude u čiji ja sud verujem i koji su u ovom regionu, ne samo u Novom Sadu, prepoznati kao najbolji. Mm-hmm. Međutim, to je baš zanimljivo da ispričam. Iskrice su znači već postojale. Ja sam već popodne i imala neke obaveze. Otvorila sam taj razvojni centar. On je počeo da radi mnogo bolje nego što sam ja mogla da odgovorim. Što je rezultiralo da sam ja umorna. A ja sam vrlo brzo, rano, počela jako da cenim svoju svakodnevicu. Ja ne mislim da smo se mi rodili da bi radili. I ne mislim da smo se rodili da bi slušali i samo išli po onaj hrčak na onom krugu koji ne zna tačno zašto žuri, ali žuri i trči. Baš stajem, sečem, pazim na sebe, hoću da popijem kafu, hoću da se dobro osjećam, hoću mojoj deci da bude model da žele da porastu, da žele da se udaju u ožene, da imaju decu, da žele da budu odrasli, da je to lepo, a ne robija. Jer je trenutno aktuelno da deca neće da se žene i udaju. Oni kad vide naše živote, oni kažu hvala lepo, putovaću, ne želim ovo, ne sviđa im se slika koju mi stvaramo. Trčimo, jurimo, gledamo na sat, trčimo, jurimo, gledamo na sat. Tako da je taj rast tog centra mene vrlo brzo zamorio. Otišla sam kod tate koji, kao kako Iskrica, ja kažem dobro, kažem kako faktor, ja kažem super. Kaže, jedan moj kolega, znaš, bio jako uspešan i znaš šta je bilo, ja kažem šta, poginuo. Sletao s puta, bio je dekoncentrisan na vožnju i sletao je s puta. Sad nije baš tako spojio te dve rečenice, ali mi je bilo jasno šta hoće da kaže. Ja sam se vratila i razmišljala o promeni oblika rada. Sa individualnog jedan na jedan, koji je rudarski posao,
i vrlo teško isplativ, iako smo imali više kancelarija, radili istovremeno i sve. Shvatila sam da je grupa ono što treba. Da je grupa tu mnogo bolja priča. Napravili smo ponudu, tu su ljudi iz raznih oblasti, čak i od društvenih mreža, vođenja koji imaju odgovori na ta pitanja, vrlo ozbiljno rade te stvari. Mogli smo da angažamo koga hoćemo, pa Ivan Ćosić dolazi u ime tog razvojnog centra ili tako neko ko je stvarno priznat u tom delu, do najteže suicida i najtežih tema i nisam išla ja da radim, ja sam angažovala ljude koji to znaju da rade. Dobili smo prve firme, mnogi su već imali iskustva i taj deo nije toliko neobičan. Jer firme angažuju sad već uveliko ljude, mi imamo dobar tim i to funkcioniše. Oni su isto, to već sad rade. Konflikt i stres i to. Ali je interesantno i novo da angažuju pedagoga da zaposlenima u IT sektoru pomogne oko roditeljstva. To je baš skroz novo. Ja sam primetila da ljudi sa koji se meni obraćaju, odavno sam prestala da radim individualno jedan na jedan, ali za prijatelje radim. Mislim, ne za novac, nego ovako. Da bih bila i u toku. Rade odgovorne poslove. To su lekari, programe, kogod. Znači, rade odgovorne poslove. Ali su mobilnim telefonom dostupni deci. I firma dosta trpi zbog toga. Nijednom odraslom čoveku kog poštuješ danas ne možeš uzeti telefon. Da se ne čuje sa decom. Znači, moraš da ga opismeniš kako će da komunicira, koliko će taj uticaj dečijih želja u tvojoj griži savesti dok danas ceo dan nisi tu, kako ćeš ti to da pomiriš. I zašto ćeš da pomiriš i kako ćeš iz te griže savesti da izađeš? Gde je balans i kako ćeš decu da naučiš zašto, da se ne osjećaju odbačeno samo kući bez mame i tate koji samo trče za parama, a da te on ne izbacuje iz projekta na svakih 15-20 minuta da te opterećuje svojim nekim kućnim svađama s bratom, sestrom i šta se već dešava. I mogu vam reći da, na primjer, Schneider je firma koja ima, ne znam, 800-900 zaposlenih, koja je prva uzala taj seminar, vrlo onako bojažljivo, verovatno, jer to niko nije radio. IT firma, o roditeljstvu, seminari, toliko rade, žure i naravno nisu obavezni. Od 800-900 zaposlenih, 400 je prisustvovalo i to sa drugom polovinom, kod kuće online smo radili. Drugi put isto veliki broj ljudi je slušao to predavanje, nije ga napuštao, ostajali su do kraja i pitali kad je sledeće ranije da se najavi da bi oni oslobodili vreme, što znači da je ta potreba jaka i vrlo je logično, zato što je tradicionalni način vaspitanja srušen. Sada mora da se zna, ne može više na silu. Silom, pritiscima, to deca odbijaju poslušnost. Oni imaju građansko vaspitanje gde oni njih uče šta je emocionalna ucena, šta je prava, šta su prava, šta ti smeješ, na koji broj telefona zoveš kad nisi zadovoljan i tako dalje. Tako da svi moraju da uče. Svi. Sad baš svi moraju da budu mali pedagozi. I pojavila se ogromna potreba i mi sad to ne možemo da postignemo koliko se traže takvi seminari. To je baš novo, zanimljivo i lepo. Da firma hoće da ti plati. Da ti kući bude bolje. Kad već sad govorimo o tom delu tvoje ekspertize vezanom za pedagogiju, šta su bile neke stvari koje si se ti trudila da kroz vaspitanje svoje dece usadiš u njih, a šta su bile neke stvari koje si se trudila da ono ne budu neke navike ili šta god to bilo da tvoja deca to nešto rade? Pa, za nekih 15 godina, ukoliko ovo bude što ja radim, bilo dobro, ja ću napisati knjigu. To je rečenica koju sam čula od moje mentorke pre 20 godina i ona je sad zadovoljna. Malo sam prepisivala, malo sam morala drugačije, vremena su se značajno promenila. Ali ajde da krenemo od toga da sam sve što sam radila pazila prvenstveno na njihovo samopouzdanje, koje se ne gradi tim hvaljenjem u prazno, nego da oni stiču neke specifične veštine i da imaju dosta slobode. E sad, to je klizav teren. To je klizav teren, danas je svaki teren sa decom klizav, nema ni jednog koji je siguran i bezbedan. Ali, na primjer, ono što sam učila decu i što ne znam kako će da izađe, da mi ne poštujemo svaki autoritet. Ne poštujemo svakog nastavnika. Jednom su me prozvali računajući da sam pedagog, pa da sigurno sam rekla da moramo da poštujemo svakog. Evo, recite vi, jeste vi rekli deci
nekad nešto protiv nastavnika? Ja kažem, ja sam. Mm-hmm. I sad svi su bili iznenađeni, ja sam trebala da budem džoker. Da. I kako, ja kažem, ne znam kako da ih sad učim da poštujemo svakoga, a posle da poštujemo samo one kojima verujemo i koji zavređuje naše poštovanje. Ne znam kako sad da ovo uključim, ono da isključim. Ja mogu samo da ih učim kako da pokažu to nepoštovanje, da to ne bude uvredljivo, da to ne bude nevaspitano, da to bude, da kažem, koliko toliko pismenjeno. U smislu da, na primjer, dvojka iz engleskog ne znači da ti ne znaš engleski i da ću se ja sad držati toga i da ćemo mi svi raditi ono što neki predavač traži da bi ti imao dobru ocenu i mi ćemo sad svi nju staviti ispred svih naših stavova porodičnih. U sportu je tako, to ima jako, nije svaki trener u pravu, nemoj da ga slušaš. Ako ti kaže da si debil, odmah nemoj da ga slušaš. Neko ko detetu može da kaže debilu jedan nesposobni, nije osoba koju ćemo mi slušati. Mm-hmm. Moj ti je savjet, ti možeš da ga slušaš, ali moj ti je savjet, nemoj. Naravno, to skupo košta. Mm-hmm. To skupo košta deci to brzo pokazati, rano, da li će oni znati to da primene. Tako da u vaspitanju, na primjer, ajde kažem ono što je najteže danas. Slušaš da su deca neambiciozna, loša, lako odustaju i tako. Ali ne sabereš koliko sati traje njihov radni dan. Mi smo sabirali sad baš zajedno da ustane svako čije dete ne ide na neko tih aktivnosti. Lagano se dođe do 45-50 sati. Preporučena radna nedelja je 40. 45-50 lagano, znači i više je radna nedelja. Mm-hmm. Ako mi tu radnu nedelju njihovu svedemo samo na ocene, onda oni neće dobiti sve ono što im treba za život. Tako da sam ja upoznala sina za kog smatram da je budući preduzetnik. Tako mi se čini. Ne forsiramo školu, forsiramo da ide na programiranje, na jezike, da se puno druži, da ima puno kontakata, da širi socijalnu mrežu, da se zavuče svuda, da ne uđe u profesionalni sport, pa da je samo tamo, nego da se zavuče svuda, da razmišlja o tome, da može da donese odluku, da 100 puta lupi glavom sam, da ja prećutim, da ga pustim, da snosim posljedice toga što možda oni, možda neki ljudi u našem društvu misle da dete pedagoga treba da ima sve petice. I da će to dokazati da je on dobar, da sam ja dobar pedagog. Da će meni biti on reklama. Ali ja smatram baš suprotno. Ova ćerka jako se boji škole. Nju prepoznajem kao potpuno suprotnost. Nju smo učili da se opusti, da se ne boji toliko njega, da uopšte ode u školu. I merili smo nekim testom samopouzdanje. On ima 95, ona 88. To smatram jako velikim uspehom svojim kao pedagoga. I sad kako se to postiže? Tako što pre svega moraš da upoznaš tu osobu koja živi s tobom i za koju si jedno vreme odgovoran, a ne da lečiš na njoj komplekse, moraš svoje očekivanja da držiš i te kako pod kontrolom i da menjaš utabane staze, sve petice, dobar đak, odam u školu, oni kažu baš je dobar. Nisam sigurna da je onaj ko je u školi jako dobar, budući uspešan čovjek. Mm-hmm. Jel preduzetnik jako dobar i poslušan? Evo, na primjer, pitanje za tebe. Daleko od toga. Da li mora da ima fakultet? Ne, naravno. Da. Naravno ne. Da li mora da bude slobodan umom? Da. E, to naša škola ne podnosi. Naš obrazovni sistem to ne voli. Još uvek se borimo sa tim, naravno, čast pojedincima. Mm-hmm. Ali ćuti, sedi 45 minuta, druži se 5 i ćuti opet 45. Mm-hmm. Druži se 10 i jedi, idi u WC i sve obavi za 10, vrati se da opet ćutiš 45. Mm-hmm. Onako sam prilično protiv toga i da kažem da ću znati definitivno i vidjet ćemo se ponovo po pitanju pedagogije mm-hmm. i vaspitanja mladih generacija, ali mislim da moramo da osvestimo da je vreme uči, sedi, radi 35 godina u firmi gde sam te zaposlio prošlo. Da se okrenemo oko sebe da vidimo ko je srećan, ja uvek kažem zamislite jedan srećometar kao toplomer. Kad bi mi sad to imali i stavili, srušio bi ceo ovaj sistem. Naći ćete čistačicu 3 puta srećniju od generalnog direktora. Naći ćete, neće biti, ova logika bi se potpuno srušila. Ja sam neko ko jako osluškuje sreću. Da li si ti, ti si za mene uspešan preduzetnik ako imaš slobodno vreme i srećan si. Koliko imaš para? Ne znam. Teži ovaj drugi deo danas.
I ako si već u preduzetništvu, jel? Mm-hmm. Mislim, ako nisi, možemo da pričamo o parama. Ako jesi, onda imaš. Mislim, nisi sad gladan. Mm-hmm. Da li si srećan? Mm-hmm. Da li ti znaš šta ti hoćeš? Mm-hmm. I tu je, na primjer, jedan čovjek koji je bio onako baksus, pisao knjigu i na kraju umire i kao šta sam ja uopšte vola. Ispisao je dve strane i postavio izazov čitaocima da napišu zbog čega su srećni. Mnogo ljudi sa kojima sam ja to radila ni jednu stranu ne može da popuni. Toliko nisu razmišljali o sebi da nemaju pojma. Na tim edukacijama ja ih pitam zbog čega ste danas srećni i oni razmišljaju po 3-4 minuta. To je jako puno. Da neko ko ima 40-50 godina 3-4 minuta razmišlja zašto si srećen, Đorđe? Može malo kontra pitanje, ćeš da nam kažeš. Šta tebe usreća? Ja imam tu listu, poprilično dugačku. Ajde, kaži nekako. Meni je taj deo negde osvešćenja tih nekih stvari došao opet zahvaljujući Eriku i tim nekim razgovorima koje sam imao sa njim. I mislim da je taj deo prepoznavanja, ja i ti smo isto razgovarali oko toga koliko nama taj edukativni sistem, kad govoriš koliko te od malih nogu onako negde kalupi, i pogotovo ako imaš sad taj neki preduzetnički duh i to, koliko te sve to čini nesrećnim. I koliko je jako teško za osobu koja je sa nekom preduzetničkom inicijativom i ovo sad 45 minuta, pauza, pa dođe opet 45 minuta i sve te neke stvari, ja mislim da te ubijaju jako u pojam. I ti si celo svoje školovanje nesrećan. I ti moraš da naučiš da se izboriš sa tim, pritom sad imaš ovo sad što govorimo i sa strane od okoline, gde će i neki nastavnik možda da ti kaže ti si debil ili ovakav ili onakav, trener će to isto da ti kaže i to jako često vidimo u sportu. I taj deo negde samopouzdanja koji si ti spominjala je meni jedna jako značajna lekcija, ja se trudim to isto negde da prenosim na svoju decu, da porodičnim firmama sa kojima radim isto, a dotaćemo se te teme malo posle, na koji način treba usmeravati tu decu od malih nogu. I sad taj deo koji si ti spominjala, nasledstva i svega toga, to je većini ljudi kad gledaju sa strane, onako oni vide samo taj deo. Ne vide isto tamnu stranu koja postoji tu, što će tebi uvek neko reći, lako je tebi, tebi su mama i tata ostavili, tako nešto. I onda je pitanje koliko ti samopouzdanje imaš i kako vidiš samog sebe, ako te roditelji ili negde u kasnijim fazama svog života, ako se ti nisi izborio sam sa svim tim i negde osvestio to negde. Ja sam srećom, kažem, eto negde kroz to prijateljstvo sa Erikom imao od njega direktne neke inpute, nešto zaista zahvaljujući mojim roditeljima koji su tu negde radili, isto nije bilo važno ovo, moraš da imaš sve petice i to, iako sam ja bio, da. Ali mi je jako sad važnije, pošto si ti ipak neko ko je stručan da govori o svemu tome, kad ti isto to kažeš za svoju decu i da je to negde važno i onima koji nas budu gledali da razumeju da nisu ocene sve, da naravno ne treba automatski poštovati sve autoritete i da treba dovoditi to u pitanje, s tim što je opet ovo jako važno što si rekla, kako iskazuješ to negde neslaganje sa tim autoritetom. Ja sam svojoj deci, recimo, isto rekao da je meni jedna od ključnih stvari što se njih tiče njihova pristojnost. A to kako ćeš ti sad sutra, da li ćeš imati trojku, mislim, meni nikad nije išlo slikanje, crtanje i to. I sad neko treba me tera da ja budem sa peticom i zlikom. Zašto? Da bi neko nekoga učio da upravlja svojim emocijama i da se na jedan asertivan i pismen način ne slaže, prvo on mora da dođe na taj nivo. Mm-hmm. Ono što ja svuda vidim su tate koje puno viču, ispadaju jako lako iz balansa, mm-hmm. ali očekuju da im deca budu pristojna. Mm-hmm. Pritom očekuju da kada deca dođu u školu, tih 45 minuta budu apsolutno poslušni, ali ovih 5 i 10 na odmoru da budu glavni, glavni dominantni u školi, da ne sme niko da ih dira i da se nametnu. To su kontradiktorne stvari. I mi moramo da osvestimo da malo mora i da se bira, jel ti sad šta, koji cilj imaš? Jel hoćeš da ti dete bude sutra
samostalno, da donosi odluke, da kaže svoje mišljenje, da, dobro, kad kaže svoje mišljenje, on mora prvo da vežba. U tom vežbanju on će pogrešiti. Mm-hmm. U toj grešci ti ćeš dobiti poziv iz škole. Mm-hmm. Kad dođeš tamo, oni će reći, ali on je na taj način. Mm-hmm. Ako se ti dođeš kući i zurlaš se, razvija se najpogubnija stvar za preduzetništvo, strah od greške. Mm-hmm. Kada sam ja pričala, uopšte, na primjer, ta deca koja su buntovna, mi u njima vidimo ogroman potencijal ako nisu prosta. Mm-hmm. I ako dolaze iz porodica koje su funkcionalne. Mm-hmm. Ja sam radila u školi, sedala sam u zbornici i stalno sam razmišljala da li jedno inteligentno dete uopšte može da se ne pobuni. Mm-hmm. I došla sam do zaključka da je to jako teško. Znači, samo ako je pogrešno vaspitano, u smislu, tvoje mišljenje nije važno, pita se stariji. Što sad? Mi moramo da razumemo zašto je pao tradicionalni način vaspitanja. Nije on pao zato što je ikad iko mislio da bolje zna dete od odraslog. Neko ko nema nikakvog iskustva, ko se, što kažu, tek ispilio, bolje zna od odraslih. Ne, problem je tu što nisu svi autoriteti dobronamerni. Mm-hmm. Tu je problem tradicionalnog vaspitanja. Jer će njega dočekati neko ko želi da ga zloupotrebi. Fizički, mm-hmm. psihički, socijalno, seksualno, kako god. Odrasli zloupotrebljavaju mlade. Svuda oko nas. Mm-hmm. Svuda oko nas. Ja gde god sam bila, slučaj Mika Aleksić, to je jedan, svuda su oko nas. Mm-hmm. Ne treba mi da se zavaravamo da ih nema. Mm-hmm. E zato, jel učiš dete da sluša svakog nastavnika? Nadaj se da će se iskinuti kad nastavnik bude rekao skini se. Sad malo banalizujem stvari, mm-hmm. ali hoću da pokažem tu spregu. Mm-hmm. Ako ga učiš da ne sluša nastavnika, niko se nije naučen rodio, ne sluša nastavnika, ne sluša svakog nastavnika i ne sluša a priori ono što odrasli mm-hmm. govore, ući će kroz odrastanje u 101 problem dok ne ukapira mm-hmm. kako to sve funkcioniše. Možeš li ti to kao roditelj? Mm-hmm. Moja preporuka je da svako ko na ovaj način razmišlja, uzme malo stručnu pomoć. To je suviše novo za naše podneblje. Mm-hmm. Drugo, koje dete? Kako je dete koje si ti rodio? Jako mi je bilo smiješno kako je jedna Šafali, ona je jako priznata, svetski priznat psiholog iz naših oblasti. I kaže, kako uopšte nastane dete? Sede dvoje koji se vole, možda, i kažu, ne poznajemo ni jedno savršeno dete. Poznaješ ti? Kažu, ne poznajemo. Ti? Ne poznajem. Kažu, naše će biti. Mm-hmm. U stvari, dete se rađa iz ega. Niko nije uspeo. Ti i ja. Sad kad se kaže naša genetika u krsti, pa sve što smo mi ukapirali šta naše Boga mi neće raditi, mm-hmm. Vidjet ćeš. Pa ja znam, sve ćemo ga naučiti. Rodi se dete, ta očekivanja kad se sudare sa realnošću, da se rodila potpuno nova osoba sa novom potpuno novom ukrštanjem genetike, sposobnosti, svega. Mm-hmm. Kaže ona, čak je bila dovoljno hrabra da pita, ko ima više od troje deca? Oni se jave, kaže, pa dobro, vi ste hrabri, niste baš mnogo pametni. Kaže, to ide tako, rodilo se jedno, oni ga gledaju, pa i nije tako baš nešto posebno. Kaže, pa nije, sledeće. I tako šta radi nama sujeta? I kaže, šta hoćete da vam deca budu? I sad oni ovo naše, da bude srećan. Mm-hmm. Kaže ona, pa nije problem, ali smislili ste i kako. Mm-hmm. Vi ste smislili gde i kad i kako će to dete biti srećno. Čak niste ni smislili, rekli su vam mama i tata. Da bude dobar đak, da bude dobar student, da bude pristojna, da ovo, da ono. Da. I onda naučiš jedno dete da sluša, da ne postavlja pitanja, da sluša prenos iz gomile na gomilu bez ideje zašto to radi. I onda kažeš, kad on sve to završi sa svim peticama i kad više nema petica s kojima ćeš ti da se kitiš po firmi, po društvu i po društvenim mrežama, ostane dete koje kaže, i šta sada radim? Mm-hmm. Šta ja da ti kažem, idi snađi se. Pa, kako da se snađem, ja nisam navikao da mislim. Mm-hmm. To je isto ona sprega gde profesionalni sport i zarada od toga dolazi u problem kad oni treba da počnu sami da plasiraju novac. Mm-hmm. Nisu naviknuti da misle, naviknuti su da budu vođeni. Mm-hmm. Dok deca rastu, to su jako, to se sve, vaspitanje je proces, nije to trenutak. Ne postoji nikakav čarobni štapić gde ćeš ti sad poštuj, sad ne poštuj. Sad imaj mišljenje, sad nemaj mišljenje. Sad ga kaži, sad ćuti, sad budi poslušan do te mere da apsolutno odustaneš od svih svojih ubeđenja, jer sam ja autoritet, ja sam ti tako rekla, ali na odmoru budi mangup, pa sad da li mangup psuje ili ne psuje? Ajde, jel ti, jel mangup psuje ili ne psuje? Kući nemoj, tamo psuj.
Ili da čita lektiru ili da ne čita lektiru. Ako pročita, ne može biti mangup, to se ne slaže kontradiktorno i nama su dečaci dosta loše. Sad, zbog tih svih sukoba koje mi ne razumemo. Onda, fakultet, tu se desilo da na fakultetu, što je zakomplikovalo roditeljstvo, ali ajde, neću o tome puno, jer nadam se da će preduzetnici imati novca za školovanje i da neće morati biti budžet. Sad je ocena jako visoko kotirana, zato što bez novca možeš da studiraš samo kao vrhunski đak. Znači da imaš stvarno jako dobre ocene, da jako dobro položiš prijemni i da budeš na budžetu ove države, samo finansiranje od 1000 pa naviše eura godina, što mnogi naši nemaju, i oni koji nemaju da plate deci, jako cene ocenu. Ali ne znaju ko daje ocene. Ne mogu ja kao pedagog da cenim ocenu kad sam ja sedela u zbornici i videla da dve osobe kreću da drže časove iz istog predmeta, da će na istom nivou jedna dati peticu, druga dvojku. Isto znanje. Malte ne. Ta, imaju oni kao neke standarde po kojima, ali to nije. Još uvek to ništa nije uređeno. Tako da, onaj ko hoće da uđe u ovaj izazov mora da bude spreman da dete sutra stvarno ide kroz preduzetništvo bez fakulteta. Na svojoj sposobnosti da ga uči kako se sukobljava, šta je debata, kada začuti, kada dođe, kada kaže. Kaži svoje mišljenje, ali kad? Nemoj sad, ajde dođi za pola sata. Sve su to zlatne lekcije. Nemoj da šutneš vrata i da uđeš da mi kažeš da ja nisam u pravu, jer to ja neću, moja sujeta to neće podneti. Ajde razmisli pa me pitaj kada dođeš, pa se dogovorite vas 7-8 u školi, na primjer, oko čega se ne slažete sa nastavnicima. Ko će da priča, delegirajte jednog, zakažite sastanak i dođite, svako će vas čuti. Zar to nije super savjet za budućnost? Međutim, naše škole to ne prepoznaju. Uglavnom ne prepoznaju, jer to su ljudi koji, kad bi oni to prepoznavali iskreno, da budem i otvorena i može biti grubo i bezobrazno, ne bi bili u školi. To treba da se zapita ova država, jer svi koji budu razmišljali ovako kao ti i ja, neće raditi u školi. Moji prijatelji su svi otišli iz škole, imaju 5 puta više veće plate. Kogod je bio sposoban, trebao je ovom tržištu, tržište ga je uzelo. Ranije nastavnici matematike su radili u školi tačka. Sad rade gde god. Tebi verovatno treba jedan matematičar u tvojoj firmi, trebaju svima. Nastavnici srpskog trebaju svima, nastavnici jezika trebaju privatnom sektoru. Otvorio se i rascetao privatni sektor, pokupio sve što je bilo preduzimljivo. Ajde, ta reč preduzetnik, želiš nešto da preduzmeš, ne želiš da slušaš, želiš da preduzmeš. Ko je imao to u sebi, otišao iz škole. Ljudi, ne svi, naravno, neko ne želi stres. Ali puno ljudi je otišlo u bankama, matematičari imaju preko 200.000 plate, nedostupni su u školi. Koga mi učimo da slušaju deca? Koga slušaju deca? Veliko pitanje. Za preduzetnike pogotovo. Ako žele da im deca posle naslede. Da. E sad, kad dođemo do tog dela, ako žele da deca naslede, to je jedan deo. Drugi deo je da li deca žele da naslede. I ja se uvek negde, ono, kroz razgovore sa porodičnim firmama sa kojima radim, ono, iznova, i ja mislim da sam x puta do sada ovako i negde javno ponovio, da nama cilj kao roditeljima treba da bude da su nam deca srećena. E sad, poimanje te sreće, često vlasnici firmi smatraju da to treba da bude ta sreća gde će oni naslediti biznis, a često se dešava da sama deca možda ili nemaju afinitete prema tome, možda žele da se bave nekim drugim stvarima, a često i taj neki, ono što si spominjala malo pre, ako mi stalno trčimo, jurimo, dolazimo kući nervozni i sve te neke stvari, a većina preduzetnika ima te faze, neki nikad i ne izađu iz njih, nažalost. Ja stvarno, ono, i sama znaš da u počecima to je jednostavno neizbežno, ti moraš da imaš takav period, ali onda u jednom trenutku dođe do toga da ti možeš da delegiraš stvari i da treba da delegiraš stvari i da to sve ide u nekom drugom smeru. Ali ono što mi često ne razumemo i ne shvatamo je da deca od jako malih nogu već hvataju te neke naše oblike ponašanja, kako sve to izgleda, i onda se često desi da deca jednostavno ne žele da uđu u tako nešto. I tu često dođe sad do nekih sukoba između roditelja i dece. Šta su sve neke stvari koje mi kao preduzetnici možda i grešimo unutar, eto, njihovog odrastanja, vaspitanja, što
možda možemo ovako, ajde, nije lako generalizovati naravno, ali dobro, sigurno postoje neke stvari koje su uopštene, da. Prvo i osnovno, da li je tebi dobro? Jer, na primjer, ako tebi nije dobro, zašto bi neko radio isto što i ti? Mm-hmm. To je potpuno logično da ako ja vidim da si ti uglavnom nervozan, neću da budem kao ti. Mm-hmm. Tako da oni ne obraćaju pažnju na to da su oni model 24, ko greši, sad pričamo gde su greške. Mm-hmm. Non stop, a ne samo kad su toga svesni. Mm-hmm. Svaki telefonski razgovor, svaki, da li si se noć uvrteo pa si ustajao 500 puta pa si ga 500 puta probudio ili nisi, kako se ophodiš prema ženi, mužu, kako se ophodiš prema deci. Kako, ja, na primjer, smatram da je puno doprinjelo, ja nikad, baš sam razmišljala o tome, nisam videla svoje roditelje da se ponašaju neprirodno pred nekim. Da je taj neko toliko važan, znaš, ono, nemojte jesti te kolače, to je za goste. Mm-hmm. Pa u smislu ono da nameštamo kuću sad skroz drugačije, da se svi ustrojavamo, doći će gosti, ili, na primjer, da telefoniraju, da kažu da direktore, važi, direktore, važi, šefe, važi, šefe. Jer ja znam sigurno, sad vraćam film, znam kako sam razmišljala, da bi ja pomislila, daj, ko je taj šef? Ja taj hoću da budem, ne ova moja mama i tata. Hoću da budem taj kom se poklanjaju. Šta on radi, koje su njegove moći i kakav je on. Znači, meni postaje uzor automatski, a moja mama koja govori šefe, direktore, nije ni svesna. Jel? Toga. Opet ako si bahat prema drugima, na primjer, neko prvo je i genetika i sva što se tu upetlja koliko će se kod koga razviti empatije. Ako se je dete, na primjer, malo osjetljivije, a ti si grub prema zaposlenima, sigurno neće hteti tvojim putem. Ti si za njega loš čovek. Mm-hmm. Naprimjer, to može da se desi. Onda, naprimjer, mi smo malo društvo koje još uvek vuče kompleks onih siromaštava i toga, pa mi kao dokazujemo svoju moć time što ne kažemo molim te, možeš da uradiš to i to, nego ajde, kreni. I deca su sad učena da ne komuniciraju tako, za razliku od nas. Tu se isto stvara jaz. Onda, deca, ako si ti preduzetnik koji stvara firmu, tvoja deca su sa tvojom ženom. Ili tvoja žena srećna? Ona će njima preneti energiju, a ne ti. Oni će, ako si ti, na primjer, ja sam viđala vrlo komplikovane slučajeve gde je tata ili mama, ajde da kažemo najčešće u Srbiji još uvek tata, izuzetno inteligentan, ambiciozan i sposoban čovek, ali je birao ženu koja će da ga sledi. Nije birao spram sebe. Mm-hmm. Isto tako ženu koja gde će morati malo i onda pričuva decu dok ona karijeru. Mm-hmm. Stvara već domaćicu. Mm-hmm. I nije svesna da ta domaćica uopšte nema odgovor na takvu decu koja su na tatu. Mm-hmm. Oni već sa 5-6 godina imaju jaču moć od mame, koja je poslušnik. Mm-hmm. A ona je sa njima. I to se tako otrgne kontroli da se jako teško posle vraća ta genetika tatina sa mamom koja je poslušna i tiha, i blaga, i nesigurna u sebe, je paklena kombinacija. Znači, dok ti praviš posao, sa kim je tvoje dete? Da li je to dovoljno jaka ličnost za tvoju genetiku? Razumete što hoću da kažem? Naprimjer to, zna da bude baš da zakomplikuje. Onda sa kim, da li voliš život? Ajde to da bude odgovor. Voliš li ti život da bi oni krenuli za tobom? Naprimjer, ja sam jednom u trenutku trčim tu sad, uradila ovo, uradila ono, sin, ne znam, došao, dobio neku ocenu, nije prijavio, pričamo o tome. I ćerka koja je skroz drugi tip, sve analizira, sve. Kaže meni, mama, ja kažem, je li tvoj život težak? To je to pitanje koje ona glasno postavila. Mm-hmm. Glasno ga je postavila. Ja kažem, pa ono mi nije lakše mi je nego tvoj. Kaže, no što, ako nemam fiziku, nemam hemiju, ne moram da odgovaram, svaki dan već je dosta. Mogu da jedem slatko kad ja hoću, ne kad mi mama kaže. Mogu da se vratim kući kad ja hoću, mogu da legnem kasno i da ustanem rano, nikome neće oterati na spavanje. Ona se zbunila, kaže, upravo si. Treba da se potrudimo da oni žele da odrastu, da se odvoje od nas, da preuzmu odgovornost, da prave svoje porodice. I to ne može drugačije nego da je tebi dobro. E sad, može da se desi da je tebi dobro, da si srećan, ali neće taj biznis. Neće taj biznis. No to treba biti spreman, to su opet one očekivanja. Sad, nekad su deca slušala mamu i tatu, sad će ove generacije sve češće da kažu, vidi, neću. Neću i tačka, ja se sad selim, podneću šta god hoćeš.
Upoznavala sam ljude koji su otišli na brod da rade jako teške poslove, da ne bi bili mamin i tatin sin. Nisu hteli ništa. Toliko im je bilo teško da budu, da igraju tu ulogu, da je preuzmu i da odustanu od svog identiteta, da su se odvojili potpuno od porodice. Ja bih posavetovala, ne radim individualno, ne reklamiram ništa što ja radim, svakome ko ima tu problematiku da angažuje stručnu pomoć, ne za dete, za sebe, psihološku pomoć. Znači, kako se u stvari komunicira u tim situacijama, to je vrlo zahtevno. Vrlo zahtevno. Danas odgajiti slobodnog čoveka je vrlo zahtevno, jer to nije u cilju ni jednom sistemu. Ti se u stvari boriš protiv sistema tim načinom vaspitanja. Bićeš na stubu srama 1000 puta i u krajnjoj priči, ako nešto krene po zlu, svi će da upere prstom u tebe. Ona ga je tako vaspitavala. Oni su ga tako vaspitavali. Ali drugačije ne može. Ima jedna veoma mlada koleginica, pisala je pesmu Pseudo čovek. I kako je on uklopljen, kako je u kockici, ima na YouTube-u Vena Rajić, izuzetna pesma i velika misao. Svi tapšu tome. Prepoznaju da je to loše biti pseudo čovjek. Ona je mila, draga, onako tiha, tako deluje. I ja pitam, može li neko ko nije pseudo čovjek da živi bez konflikata? Bez dosta turbulencija, zemljotresa, da živi u zenu, da se hrani zdravo i na nekoj, sa svima da se slaže. Šta ti misliš, pitam nju, računajući na moju prirodu koja nije baš, ja volim to. Meni se to sviđa. Ti rasprave i to. Ne troši me. Imam, baš me to ispunjava, naučim uvek nešto i najbolje se družim s takvim ljudima. Ona kaže, ne može. Šta je poenta odgovora? Ne možeš da ne budeš pseudo čovek bez konflikata. To nemoj da tražiš uopšte. Nauči da se sukobljavaš pismeno. Da razmenjuješ mišljenje i ceni konflikt i to mislim da je u tom vaspitnom stilu isto jako važno. Ako hoćeš da vaspitaš preduzetnika, nemoj da ga učiš da se boji konflikta. Ako hoćeš da vaspitaš preduzetnika, nemoj da ga učiš da se boji greške. Naša škola stoji na strahu od kritike i greške. Ona nema ni jedan drugi mehanizam. Pa sigurno im ne treba staroslovenski danas kad ga ne razumeju. Oni to ne razumeju. Uče na pamet i što deca sad sama kažu, ja učim određene predmete, naravno matematika neophodna, informatika, predmeti neki izuzetno neophodni. Međutim, ovi koji vuku činjenice, koje su sad nama u džepu, a niko to nije uvažio, to su u nestajanju nauke, u nestajanju u tom kontekstu kako ih naša škola neguje. I ona ih ne menja isključivo zato što je to jako glomazan sistem i ti ljudi će ostati bez posla. Ne postoji drugi razlog da se uči biologija, geografija, istorija kao nekad. Skroz treba drugačije. To su finansijske konstrukcije. Međutim, roditelji to gledaju onako kako su naučeni. Idi tamo da slušaš, to ti je jedini zadatak. I sad, znači, strah od greške bi trebalo da se razvije popriličan da bi dete bilo u školi kako treba i kako se od njega tamo očekuje. Sa strahom od greške ti u preduzetništvu stvarno ne znam šta ćeš da radiš. Stvarno ne znam. Bez sklonosti ka tim sitnim rizicima, bez puno, evo sad opet po svim istraživanjima, socijalna mreža, puno ljudi moraš da poznaješ, moraš, nije moraš, ali trebalo bi, treba će ti da prepoznaš voz u koji ćeš da uđeš. Ako si ti učio, bio u školi 6 sati od kojih si ćutao, veći deo vremena, onda si došao kući, učio si još 2-3 sata, onda si otišao malo na engleski, tamo ti je sve bilo usmereno, onda si otišao malo na sport, sve je bilo usmereno, opet si ćutao. Malo vremena si se družio, bio na ulici. I sad se boje interneta, youtubera, ne kažem da je dobro, bojim se i ja. Ali na ulici su bili ti youtuberi, oni nas nisu savjetovali, Bog zna kako pametni ljudi po ulici. Bar mene u Čačku sigurno nisu. Nego youtuberi, samo uživo. Da. Su nam pričali šta je filozofija života njihova, mi smo slušali pa ko nasedne, jel? Da. Mislim, kritičko mišljenje. Da, baš taj deo ono nekog kritičkog razmišljanja, mislim, škola ga nikad nije ni gajila. Ako gledamo to što si ti rekla, nijedan sistem nije imao želju da ima ono ljude koji su slobodno misleći i mislim da je to kroz vekove bio negde lična borba svakog tog pojedinca koji je želeo da bude slobodan, kako god to sad negde definisali. I apsolutno sam saglasan tu sa tobom, svako vreme ima neke svoje trendove i mi smo imali to što kažeš youtubere, pogotovo 90-ih u to neko vreme kad smo mi odrastali, to ono ko nije prošao ne zna kakvi su ti youtuberi i tiktokeri bili.
i bili su opasni po život, ono, bukvalno, ne samo ovako. Mislim da, je jako važno da mi kao roditelji jednostavno moramo da se prilagodimo vremenu i trendovima koji postoje, a tih izazova odgajiti srećno dete da sutra bude ono zdrav kao jedinka u društvu koje je negde ovde, ako gledamo opet, to me sad recimo zanima, evo, kad govorimo o porodici kao takoj. Meni deluje da je zadnjih, ono, ne znam, par decenija sama ono porodica kao takva ozbiljno narušena, čak i ovde kod nas. Mislim da je na zapadu to negde još više. Kako ti gledaš na sve to? Gledam tako da opet vaspitni stil, taj tradicionalni, je bio da se u školi, u kući najmanje vodi računa kako se ponašaš. Da onaj ko ti je najbliže, o njemu najmanje u stvari brineš. On ti se kao podrazumeva. Mm-hmm. A to smo nasledili, zato što je bilo sramota razvesti se i ljudi se nisu razvodili. Znači, nisi morao nešto posebno da se trudiš da ostaneš u braku. Mm-hmm. Šta god radio, najverovatnije ćeš ostati u braku. Tako da mi nismo imali od koga da učimo da se taj brak, retko ko je imao priliku, mm-hmm. da uči da se, kako se taj brak u stvari neguje na pravi način. Ima tu jedan fenomenalan savet. Ponašaj se kad si nešto ljut i osjećaš da si nemiran, ponašaj se kao da su tu gosti. Pa ti mužu, ženi, deci, reci šta hoćeš, ali kao da su tu gosti, malo spakuješ. I to je neverovatno koliko mi ulažemo energije da oraspoložimo nebitne ljude. Da njima budemo zabavni, da im ispričamo vic, da se potrudimo da se predstavimo u najboljem svetlu. Potrošimo se tamo. Kod tih, to je ono, pare koje nam ne trebaju, ljudi koji nam nisu važni, a mi sve ulažemo u njih. Dođeš kući i ono koga si birao da stoji rame uz rame pored tebe, legneš da spavaš. I sad nova generacija, u najmanju ruku legneš da spavaš, jel? Kao najmanja šteta. Da. Može da bude mnogo gore. Nova generacija, slušam jednu devojku kako kaže, i ništa, on dođe kući i tako ćuti i ja stojim i razmišljam i gledam ga, treba da se udam za njega i kažem, jel to to? Često, ja neću. Ja ću da putujem po svetu, neću da stvaram porodicu. Ako je tako, ne mogu. Oni su sad vaspitavani kao građani sveta, ne Srbije. Mi smo bili isključivo građani Srbije. Ako hoćeš da zaviriš u svet, ideš po vizu, najverovatnije nećeš dobiti pare, odakle ti pare, bit će, neće. Većina nas je građanin Srbije bila i tačka. Prvi, drugi program i vize, sankcije, čuda. Mama i tata koji rade uglavnom u državnoj službi, kad kažeš reč biznis, znači švercuješ. I pogrdna je. Dan danas shvatam u intelektualnim krugovima da oni kažu treba da zadrži dušu. Ne treba da bude biznis, treba da zadrži dušu. Zašto biznis nema dušu? Mislim, zašto? To je, može biti apsolutno na istoj strani. Kakve veze ima? Čak smo sad imali jednu ozbiljnu raspravu na fakultetu gde su bili pedagozi o tome da li je pogrdno decu usmeravati u preduzetništvo ako su pedagozi. Mi smo morali o tome da pričamo. Nama se ne podrazumeva da je naše vreme došlo. Nego kao da ih pozoveš da švercujemo cigare. Mislim, neverovatno koliko je duboko u nas urezano da je privatno loše, državno dobro i sigurno. Državno je kao sigurno. A apsolutno nije po sistematizaciji radnih mesta. Mnogi prevodioci su dobili sad otkaz. Podrazumeva se da svi moraju da znaju engleski na nivou koji im treba. Ako im treba, platit ćemo edukaciju. Ne treba nam više prevodilac. Ko se tome nadao? Državna služba? Nema. Izgubiš posao preko noći. Sistematizacija radnih mesta, 5000 pedagoga je ostalo bez posla. Nema više te sigurnosti. Međutim, mi i dalje se svi ponašamo kao da ima. To zato što nam nije razvijeno kritičko mišljenje. Mi ako razmišljamo o fakultetu, ja sam svakako zagovornik visokog obrazovanja, ne može to nešto loše da se desi. Ali ni tu nije jedan i jedan dva. Mnogi preduzetnici koji fakulteti nabije određenu vrstu i kompleksa više vrednosti, pa ti nećeš svašta, nećeš da radiš, a izvini, kao mlad preduzetnik ćeš svašta da radiš. Svašta da radiš. Tako da je to sve vrlo upitno. Mora o tome da se misli.
Ja nemam ni jedan odgovor, ja mogu samo da te nateram da misliš. Jer ja ne znam ni ko si ti, ko su ti deca, kakva su ti deca, gde živiš, kakva ti je žena. Ja samo mogu da kažem, na primjer, mnogi preduzetnici imaju žene domaćice. To je pogubno za porodice. Žena ta mora da radi, prvo ti ne znaš da hoćeš, ne daj Bože, ti se nešto na putu desiti. Šta onda? Mislim, šta onda ako je ona domaćica, nikad nije videla fakturu, ne zna ništa da radi, samo je vaspitavala decu jer nama ne trebaju pare. Najgore slučajeve smo vidjeli tako, jer ta deca, njima je tata bio zvezda, tata je obezbeđivao skoro sve, mama je tu da pripomogne, kad ostanu bez tate, mama se potpuno izgubi, te porodice su dolazile do samoubistava, do tihih samoubistava u smislu da ne želiš da živiš, pa se prejedaš, pa se piješ i tako, mislim, tiho se ubijaš. Baš jako, jako često se desi da tamo gde ne drže vodu oboje, nego jedan, bude ozbiljan problem. Onda sam imala slučaj isto dosta otrežnjujući. Mama je domaćica, nema potrebe da radi, tata dobro zarađuje, oni troje dece, mama će se posvetiti deci i tako. Hoće da da savjet ćerki koja je četvrti razred osnovne škole i ćerka kaže, pa da, šta mi ti pričaš da si nešto vredala, neko bi te zaposlio, sigurno sediš ovde jer nikom ne trebaš. Oni imaju u školi pitanje ko su vaši roditelji. Nijedno dete danas ne želi da kaže domaćica. Nije to, mi tu brkamo lončiće isto. Pa ženu malo skrajnemo ili, ajde da kažem sad malo generalizujem ženu, to može biti muž, jasno, ali ajde, da. Razumet ćete kome je muž, znači da prepozna. Da, da. Tako da su to sve teme za razmišljanje. Teme za razmišljanje i da kažem neka, ono što mi radimo na tim edukacijama, ja kažem njima, mi ćemo vama dati neku mapu minskog polja. Ja ne znam šta je tamo gde nema mina, ali znam gde ima mina. To zaobiđi. Ovamo traži pa šta nađeš, ali da, bar preko mine nemoj. Da. Da. I evo sad ovo što sam... Onda istina, na primjer konflikt i odnos prema konfliktu, opet ponovit ću još jednom, jako važan, konflikt je bitan ako hoćeš da rasteš. Nikad niko nije porasto, cvijeće, proleće, gde ste putovali? Mi smo bili tamo, a vi kakva je plaža? Lepa je plaža. Koja ste kola kupili? Nije niko porasto od toga, niti je taj neko dao primjer detetu kako treba. Mama i tata ne moraju uopšte da se slažu. Oni moraju da se slažu da li ćeš da ideš na ekskurziju. Znači, pogubno je da jedan kaže možeš, drugi ne možeš. Da. Ali apsolutno treba da ukrštaju mišljenja pred decom stalno na jedan fin način u smislu argumenta. Tu može da pomogne da zamisliš da imaš temu na stolu, na papiru. Ne sme da se ode od te teme. Nije bitno šta je bilo Slavice pre 15 godina. Bitno je sad. Znači, pričamo sad samo o ovoj temi. Daj mi argumente. Ne smeš da vičeš. Zato što moraš da me pobediš pismeno. I to je za decu strašna stvar, jer uveče idemo zajedno u bioskop. I volimo se, i šta je problem što smo različiti, nikakav problem nije da se volimo, a ne mislimo isto. Dok je, postoji neko, da kažem, predrasuda, da se vole oni koji se slažu. Da. Nije istina, naravno ne treba da se vređamo, svađamo, ponižavamo to. Da, taj deo ono negde... I konflikta i svega, to bude, ovde sam to primetio i radeći sa našim firmama, jako nekako ne baš lako uvesti kao praksu standardnu. A opet ovo što si rekla, ti sad da bi se razvijao dalje, jedina varijanta kako možeš da se razvijaš je da ti neko ukaže na to šta ti je loše kod tebe, da ti to onda bude aha. Meni je to isto negde došlo kroz neki razvoj lični, da, okej, i sad se opet vraćamo na ono ego koji mi svi preduzetnici imamo, ogroman, lepo je kad tebi neko kaže bravo i sve je to okej, ali način kako ti sad možeš da se unaprediš je jedino kad ti neko kaže ovo nije dobro. I to ti onda daje prostor, okej, opet moraš da razmisliš od koga ovo dolazi, koliko je ta osoba kompetentna da uopšte procenjuje te neke stvari, ali jedino kako rasteš je upravo kroz razmenu mišljenja sa ljudima koji nemaju isto mišljenje kao ti. I koji žele uopšte da se bave tobom. Jer većina ljudi će reći, mo šta me briga da mu ja kažem. Zato što to nosi sa sobom jednu neprijatnost. Ja te ljude koji meni upute kritiku, odmah prebacujem za par mesta više u mom životu. Jer je on odlučio da svoje slobodno vreme koristi troši na mene,
a nismo na piću. Nije nam udobno. Mm-hmm. Drugo, na primjer, mi poznajemo dve strane konflikta. Jedna je ja da se potučemo, mm-hmm. da nikad više ne pričamo i zato se mi bojimo. Jer mi smo mm-hmm. emocionalno nepismena i komunikacijski nepismena nacija. Sa nama to niko nije radio. Nama je svađa, razmena mišljenja podrazumeva svađu. Mi ne znamo drugačije. Kod nas još uvek postoji ono, ja sam ti kratkog fitilja. Mi i dalje ne znamo da je to samo usvojen model i da to ne postoji. Ja, na primjer, jesam temperamentna. Ja sam sebe upoznala, ja znam da ja moram da imam taktiku. I da ne treba da reagujem u trenutku kad mene to spopadne. Ja samo, na primjer, popadaju emocije, ja samo pomislim, stići ću te ja. Idi, ja ću doći za 10 minuta kad budem pametnija. Znači, da ne reaguješ naglo u tom trenutku. A mi ili reagujemo naglo ili uopšte. Mm-hmm. A, baš me briga. I onda, koliko je debeo tepih? Koliko mm-hmm. možemo da stavimo po tepih? Mi ćemo gurati. Gure. Kad taj tepih ne dostigne određenu debljinu, mi ćemo se svi, raspašće se partnerstva, brakovi. Dešava se da, na primjer, dođe konačno do nekog ozbiljnog razgovora između partnera i onda neko čuje prvi put zamerku, a desilo se pre 15 godina. Ja sam imala situaciju i u poslu, da je jedna žena koja je radila sa mnom zamerila meni nešto, da sam ja rekla, sad ja se verovatno glupo našalila tada, i dan danas mislim da sam se vrlo glupo našalila, jer se ja ne sećam i sigurno nisam to mislila, a verovatno sam rekla. Verujem da sam rekla. Naprimjer, u decembru i pričamo o angažovanju za sledeću godinu, u avgustu za sledeću školsku godinu, i ona se razmišlja, hoće, neće, zbog nekih privatnih stvari. I kaže, a i da ti kažem, krivo mi je što si mi u decembru rekla ne znam šta. I kažem, izvini, ponuda za posao više ne važi. Kaže, na što? Ja kažem, od decembra smo pričale 1000 puta, pile piće, bila si mi na rođendanu. Da, sedele smo, sve si to držala u sebi, ja ne mogu da te upoznam. Mnogo si zatvorena, hoću da znam, ja sam to morala znati u decembru. I to mi je jedna od najvažnijih stvari koju ili reci ili večno ćuti. Jer nemoj mi govoriti da smo se godinu dana družili, a da ja nisam znala šta ti misliš, jer ja posle s tobom ne želim da radim. Mm-hmm. Tako da imamo situacije u kojima su nas roditelji učili ćuti, ne zameraj, sad uvek moraš ti, stalno ti nešto, ćuti, ćuti, ćuti. I ti kao to smatraš kad, na primjer, na roditeljskom, je li ima neko nešto da pita? Naša generacija koja je kao super, volimo jako da pričamo da smo super, svi kažu ne, sve je u redu. Izađu, odu posle toga na piću. Demonstracija. Da. A tamo svi ćute. Ja kažem, ajde podignite ruku ko se sa mnom slaže. Ja sad znam da se oni slažu. Lepo podignite ruku. Lepo podignite ruku. Jedva. Nismo mi naviknuti, onda na primjer jedna od velikih grešaka našeg vaspitanja. Da, nismo naviknuti da se neće desiti ništa strašno ako se ne slažemo. Mm-hmm. Jedna od velikih stvari kojih mi uopšte nismo svesni je pravo na izbor. I mi, na primjer, često imamo obrasce ponašanja koje svakodnevno ponavljamo bez ikakve ideje da imamo pravo na izbor. Mm-hmm. I onda kad radimo i, na primjer, te edukacije o stresu, neverovatno je koliko ljudi ponavlja obrazac i očekuje drugi rezultat. Mm-hmm. Nije promenio društvo s kojim sedi, nije promenio način rada, nije promenio organizaciju firme, nije promenio odnos sa ženom, odnos sa decom, ali očekuje da će stres nestati. Mm-hmm. I dolazi kod psihologa da nestane stres, ali ništa ne radi. Ne menja apsolutno, ne menja obrazac ponašanja, mislim. Drugo, stres sam po sebi nije štetan, svaki stres. Neki stres te tera da radiš, neki mm-hmm. je realan, neki te stvarno troši bez veze. Sad ti ono što treba da naučiš je da odvajaš bitno od nebitnog, da odvajaš ono na što možeš da utičeš od onoga na što ne možeš da utičeš, da naučiš da su vrata, evo ih ovde, dobro, ne možemo sad da ih pomerimo, nisu, ovo su vrata, ovo nisu, ovo je zid. Nije upornost da ti stojiš ovde, ovo, to je neosvešćenost. Traži drugi, prihvati da je to tako. I ima puno primjera gde to neprihvatanje nekih stvari u stvari stvara stres koji je kontinuiran, koji te troši, koji te razboli, ali bez ikakvog efekta. Ja mislim da nas mora da muči smisao. Šta je sa smislom, šta je bez smisla. I da je to u stvari naš pokretač. Meni je to, ja to analiziram stalno, šta ima smisla. A gde se trošimo, ispravljamo krive drine.
Ja volim da kažem kad na tim edukacijama da uzmu citate, da im obavezno stoji jedna knjiga citata na stolu u kući, da bi videli da je koristoljublje postojalo 850. I pre nove ere, verovatno, ali ajde da bude i 1200 neke izdaje, koristoljublje, prevare, nefer odnosi, nemoral, preljube. Ako je postojalo tada i 1250. i 300. i 500. neću ga Sneža Golić iskoreniti. Sigurno, ni Đorđe. Mi ne treba da se bavimo time. Nego je dobra ideja isto kao vizualno kako to može da se predstavi na papiru, se nacrtaju krugovi i ovo je ceo svet. Znači, što kaže moja baba, svega ima u Božjoj bašti. Znači, nećeš ti urediti ko će tu da živi. Tvoj je taj jedan krug, ti si na vratima. I kažeš izvoli uđi, izvoli izađi. Ti si sad meni rođena tetka, ali ipak izađi. Napusti moj krug, zato što me ti toksičan si za mene. Mama, tata, poslodavac, zaposleni, prijatelj, kum. A mi smo onako da se mi ušuškamo, pa nema veze što ne valja, neka nas naše je. Malo se svađamo svaki dan, ali naše je. Mislim, svađamo u smislu tučemo i deci dajemo pogrešan model i zaposleni se muče s nama, mi s njima, ali ne razmišljamo u smeru da to promenimo. Znači, to pravo na izbor nismo ga dovoljno svesni, svakodnevno. Ti u jednoj koloni u koja stoji, imaš izbor da li ćeš da se živi, skidaš zato što kasniš, ili ćeš da skapiraš da iskidao se, ne iskidao, stojiš u koloni, pa ćeš pustiti muziku. I tu pomaže dosta jedno pitanje koje psihologija nudi. Da li će ovo biti važno za 6 meseci? Čak da je i period od 5 godina. I ako je odgovor ne, daj se saberi. Ajde, pusti muziku, sedi. Kad se to sve tako postavi, manje više samo bolesti ostanu da budu ozbiljan problem. Mislim, načeli smo neke teme i ja mislim da ćemo sigurno u nekom trenutku napraviti neki specijal ili tako nešto da možemo ovo da proširimo još dalje, pošto je stvarno toliko toga gde, evo i ovo malo što smo negde zagrebali, otvori se onako jedna zečija rupa, upadneš u nju i tu nema kraja. Ali hoću da te vratim sad malo možda na ove ljude koji su na počecima svog nekog preduzetničkog puta ili razmišljaju o njemu. Šta bi bile neke stvari koje bi im ti savjetovala generalno kao... Da, išao bih ovako. Prvo njima kao preduzetnicima. Moj cilj u preduzetništvu u samom startu je da nemam direktora i šefa. Nekim, mislim, sa TV-a i nekim, naravno, pratiš ono što te zanima polje, ali ne gubiš vreme na te neke svetske stvari koje ti plasiraju u obliku što su smislili, a pojma nemaš. I mislim da mogu malo da se druže sa preduzetnicima za početak. Ako oni, ja, na primjer, kad sam otkrila tvoj podcast, ja sam svuda zakasnila u to vreme, jer ja sam sve, ja nijedan nisam prekinula, svaki mi je bio super. Bila sam srećna dok ga slušam, baš sam se osjećala dobro dok slušam te ljude, uzimala neke rečenice, analizirala, razmišljala, a mogla sam za to vreme da pustim muziku. Lično mislim da onaj kome je to dosadno nema šta da traži u preduzetništvu. Eto, ako su njemu ovi podcasti dosadni, nek ne pokušava. Prosto ima sigurno ljudi koje to ne zanima. Ali bi voljeli da imaju para. Neće imati para tako. Neće. Možda kao prvi savjet. Drugo, mislim, neko je od gostiju već rekao, ponovit ću, taj strah od neuspeha koji se kod nas, onaj tvoj mali propao, a? Čuo sam propao. Šta će reći selo? Dok baš je neko dobro rekao, ne sećam se, ali citirat ću, Amer kad propadne drži 2 godine seminare, kako sam propao. Stvarno treba da se ne bojimo toga, šta ima veze, probaš, propadneš, ide, ne ide, ima veze ako su jako velika ulaganja, ali u ta velika ulaganja nemoj da ideš sam, nemoj da gradiš kuću bez nekog ko će ti pokazati kako se to radi, nemoj da ti se ruši baš 500 puta zato što si ti brzoplet, da ne budu brzopleti, ali na primjer, prvo što bih rekla preduzetnicima je da država ne nudi nikakvu sigurnost u smislu tih državnih poslova, to što oni ne mogu da ostave. Jer ono što ja vidim u, na primjer, mom okruženju je da ljudi koji puno znaju i koji bi sigurno sam uspeli u ovim našim vodama da se osamostale, ne smiju da ostave tu platu koju su dobili za vreme korone.
i tu platu koju su dobili ako je počelo bombardovanje i neke tako velike katastrofe i drže se toga i ovaj, to ih jako ograničava. Drugo bih svakom preduzetniku preporučila kurseve komunikacije neke, da li taj NLP, da li, to su onako kursevi gde ti učiš kako ćeš da kažeš, učiš da imaš pravo da kažeš da nećeš, da imaš pravo da biraš i tako dalje, ali na koji način, da ti baš ti daju neke šeme koje ne moraš biti prirodno nadaren, možeš da naučiš, da ti sutra ne bi trebala psihologija previše, jako je važno da poznaješ dobro veštine komunikacije. I lično mislim kad bih držala bilo šta da bi puno radila na komunikaciji. Na razvoju komunikacije kod zaposlenih, a prvi taj koji će da otvara taj biznis. Drugo, ono što sam ja shvatila je da meni ne mogu da pomognu poslušni, a da ovi koji su kvalitetni neće da nema ispada, emotivnih ispada mojih. Ja mislim sad kad bih došla u Iskrice jednom sa nekim nefer tonom da bi me sve ostavile. Da ih oštetim u nekom smislu. Jako su pametne i zbog toga mogu da budu same. Greška je kad tražiš poslušne, a hoćeš da ih ostaviš same. Kao saradnike. Drugo, hoće odmah sve za sebe. Videla sam neke programe koji se otvaraju. Nemam sad para za 3 čoveka. Odmah moraš imati para za 3 čoveka. Ne možeš ti sam da znaš sve. Ne mislim para da ga plaćaš, prijaviš, nego da te savetuje, da ti pomogne, da ti nešto odradi, da to bude na nekom odmah nivou. I da li da se upuste u to ili ne, mislim stvarno da može da bude dobar test koliko oni žele da provode vreme u preduzetništvu. Vole li klizav teren ili siguran? Prosto sad svakome duvati u leđa je greška. Ima ljudi koji, na primjer, neko se umara od ljudi, a hoće da otvori trafiku i u njoj da radi. Crći ćeš pre ili kasnije, počet ćeš da budeš neljubazan i da praviš probleme i da se svađaš i na kraju ćeš reći ja ne mogu ovo, nesrećan sam i tako. Neki ozbiljni preduzetnici sa ozbiljnim ulaganjima, sa kupovanjem franšize, mislim da ne koristimo dovoljno advokate, pravne savete. Imamo internet na kom možemo da nađemo sami. Mnogo pravnih saveta, mnogo. Mislim da ne znamo zakon, da nemamo pojma, da se često upuštamo u oblasti iz kojih nemamo pojma šta je stvarno ozbiljan prekršaj. Da ukoliko, zamislite sad, dete je pregutalo žir, jel? U tom vrtiću ja znam kao neko ko se time bavi da niko nema kontrolu nad tim. To su spletovi okolnosti koji se svedu na minimum i ako hoće da se desi, nikad nisi dovoljno bezbeden. Možeš li ti to? Hoćeš da se baviš decom, to nećeš. Hoćeš da se baviš nešto za žene, jel znaš koliko žene pričaju, znaš. Možeš li ti njih da slušaš? Očekivanja, da budu realna. Nemoj da otvaraš kozmetički salon ako ne podnosiš žene koje puno pričaju. Nemoj da putovanja, bole te leđe, bolestan si, ne možeš, nisi zdrav, ali otvaraš nešto što zahteva puno putovanja. Mane, tražiti, puno pričati sa ljudima koji se bave sličnim poslovima i samo insistirati da ti kažu mane tih poslova. I mislim da isto mogu da navedem jedan dobar primer. Kolega taj, Beara, već sam ga spominjala, profesionalna orijentacija i došli su maturanti koji žele da upiše medicinu. On uopšte nije trebalo da bude u tom panelu, već u drugom. Kaže, mogu, molim te, nešto da im kažem. Kažem, reci, to ste vi normalni. Sad ja, znajući kakav je on stručnjak, imam poverenje. Pa da medicinu, jel vi znate kako debelo crevo smrdi? Jel vi znate kako je to prljavo, kako je to užasno, koliko tu ima bola? Da li vi znate da ljudi padaju nesvest kad gledaju na TV-u, a ne uživo, da ćete dežurati noću? Ste vi normalni da ostavite porodicu da dežurate noću? Što da dežurate? I sve tako, tako, tako. I na kraju kaže, samo koga sam iznervirao nek upiše medicinu. Jer treba biti realan. Nemoj da, što kažu u Čačku, a možda i šire, gde ćeš biciklom na Rusiju? Mislim, izanaliziraj se. Dodatni savjet za preduzetnike koji imaju decu, bez obzira da li vide u njima neki preduzetnički duh ili ne, ali šta su neke stvari, malo smo ih ispominjali kroz razgovor, ali šta bi bili tvoji neki dodatni savjeti svima nama koji smo preduzetnici i već imamo decu bilo kog uzrasta? Pa,
U suštini da kritički se osvrnu na vrednosti koje mogu da vide svuda oko sebe, kritički. Ko je taj, koji su životni putevi sve doveli do toga da su ti ljudi sada uspešni preduzetnici? Veoma su krivudavi. Veoma su išli napred i nazad. Teško je biti roditelj preduzetnika. I osvestiš to. Ako hoćeš da ga motivišeš da bude svoj čovek, budi spreman na probleme kroz njegovo odrastanje. I da neće biti ušuškano, bit će svega, jer će se on vežbati svoju snagu. Biće u ringu. Rašće u ringu svojih mogućnosti. Sarađuj sa ljudima koje procenjuješ da može. Naprimjer, deca neće da slušaju mama i tata, zato što oni ne vide u njima preduzetnike uspešne do 25. 6. nego vide smarače koji ih smaraju od graška preko boranije, spavanja, da vrati mi telefon, evo ti telefon. Nismo mi za njih. Bolje je zamoliti kuma da obavi razgovor. Tetku ili nekoga ko, neko treće lice. Da. Sa njima voditi ih na posao kad god možeš. Pričati puno primera sa njima. Znači, ako hoćeš da iskritikuješ neko njihovo ponašanje, nemoj mnogo da pričaš direktno o njemu. Pričaj o Mariji kad si ti bila mala, šta je uradila Marija. O nekome drugom. Jer sujeta i kod dece jaka. Čim kreneš njemu lično da pričaš, njemu se ne sluša. Bolje ogovaraj nekog drugog. Pa pričaj šta hoćeš da kažeš. Paziti čemu se divimo. Jer ako se divimo peticama, onda je to neko ko lepo, odgovorno i ispunjava zadatke. Međutim, to dete možda ima puno slobodnog vremena i to je onda u redu. To je onda prava stvar. Znači, jako dobar đak i puno slobodnog vremena. Ali ako donosiš ovakve odluke kao naše, da ideš ka slobodi, onda ide puno slobodnog vremena, pa onda nekakav đak. U slobodno vreme, šta radiš kad ništa ne radiš? To pravi od tebe preduzetnika. Jer nije isto da li ti gledaš neke besmislene sadržaje ili se družiš s ljudima koji su preduzetni, stalno nešto menjaju, organizuješ humanitarne akcije, učiš jezike, učiš programske jezike. Ono što roditelji treba da osveste je da to naše formalno obrazovanje na koje smo mi jako, jako oslonjeni trenutno popunjava samo prvo poglavlje u onoj radnoj biografiji. A da danas bez 2-3 jezika, volontiranje specijalnih veština, programskih jezika, ti si niko i ništa na tržištu rada. Tvoje desetke sa fakulteta možeš slobodno da uglavnom okačiš o klin i mislim da preduzetništvo treba i onima koji će raditi za nekoga, zato što će moći bolje da se naplati. Svako od nas koji je na vrhu te nekog tog sistema želi slobodu. I slobodu mu obezbeđuju oni koji preduzimaju i ne zivkaju ga 500 puta, donose odluke i mogu da preduzimaju sami. Tako da čak i ako će raditi u velikim sistemima, preduzimljivost će mu doneti, preduzimljivost u kombinaciji sa dobrom komunikacijom će mu doneti puno benefita, što znači da biti napolju nije uličarenje. Uvek. Moraju da budu napolju, moraju da se ređaju sa vršnjacima, moraju da greše, moraju da se pogrešno zaljube, da bi se dobro oženili ili udali. I na kraju krajeva od svega toga je najvažniji izbor partnera, na koji roditelj ne može da utiče, ali nemoj da se kasno seti da ti za dobar izbor partnera treba ozbiljne veštine prepoznavanja kakav je ko čovek i ozbiljna, da kažem, ta ulična iskustva, druženja, puno izdaja i tako dalje. Tako da je moj savjet da obrate pažnju na to da deca imaju vreme u kom će da upoznaju sebe, prepoznaju svoje kapacitete, svoje interesovanje, strast. Ja stvarno mislim da je ključna strast prema nečemu. I da bez toga ćeš ti možda imati pare, ali sreću teško. I nećeš biti ni uzor i neće hteti da ide tvojim koracima ako može da bira. I da je prosto ta neka, stvarno i ja mislim da smo mi svi malo adrenalinski zavisnici. Jer meni čim je sve u redu, ja tražim nešto drugo. Posložim jedan sistem, čim je tu sve u redu, ja pravim drugi. Ja znam sigurno da bi potpuno pogrešno bilo da sam bila zaposlena. Konflikt sa autoritetima treba isto preispitati, zato što ako imaš stvarno konflikt sa autoritetima, imat ćeš puno konflikta i u preduzetništvu. Jer ti zajedno sa tim donošenjem odluka preuzimaš odgovornost.
ogromnu odgovornost i ipak treba s nekim da budeš u tom. Nekad se brka, taj, ja imam konflikt sa autoritetom, u stvarima sa svima. Pa ode u preduzetništvo jer ga niko neće. Kad ono tamo isto ga niko neće. nego videti, slušati pametnije. Mislim da je jako dobar savjet taj da se izađe iz operative, jer tu gde si glavni ti te ljude plaćaš. I vrlo lako ćeš dobiti puno istomišljenika koji će reći da si najpametniji, da je sve što ti radiš najbolje na svetu i kad izađe reći će ženi kakav magarac, ali tebi u suštini neće. I često vidim te ljude da su jako gordi, a gordost je jako osobina koja odbija klijente, odbija druge ljude. I on pošto provodi vreme samo sa svojim zaposlenima, prosto umisli da je stvarno najpametniji, da definitivno je njegova Božija. I ja to prepoznajem po tome kad sedimo u društvu, pričamo i onda neko kaže, vidi da ti kažem. Znaš, onako sad ja ovako malo iznad svih vas, da vam saberem te sve vaše misli i da vam presudim. Međutim, treba se družiti s drugim preduzetnicima još više nego sa svojim zaposlenima. Oni će ti reći, čekaj, nisi upravo. Jel? Jer i on hoće da bude upravo. Okej. Snežana, pitanje za kraj ovog dela našeg razgovora, pošto sam siguran da ćemo ovo nastaviti u nekom smeru dalje. A opet, glede saveta sad koji bi ti možda dala sebi samoj sa ovim što znaš, a negde na početcima tvog preduzetničkog puta, šta bi rekla toj Snežani? Pa, ne bih mnogo menjala. Brže bih shvatila da nisu svi za sve. Da neke stvari definitivno treba da prepustim ljudima sa ne drugačijim veštinima, drugačijom pažnjom, koncentracijom, nešto što je nenadoknadivo kod mene, da ne čekam da mi se to razvije. Da prosto shvatim da mi se taj deo neće razviti i da odmah tražim rešenje za to neko ekonomsko vođenje firme. A druge stvari ne bih. Ne bih mnogo menjala. Vodila bih se emocijama, govorila bih istinu. Brže bih se razilazila možda od nekih. I bilo je tu nekih ljudi koji su samo prošli kroz taj sistem. Naš sad bi se kraće zadržali. Sad bih znala ako u startu to ne klikne i nije dobra energija i ne razumemo se, da ne čekam da dođe. Jer stvarno mi uglavnom nije došla. Brže bih se razilazila u nekim odnosima. Isto mi pare nikad ne bi bile na prvom mestu. Mislim da su zato taj veći deo došla konkretno u ovakvim poslovima koje se zaista baziraju na emocijama. Ne kažem da je to za tamo gde prodaješ proizvod. Onda je sve drugačije, ali u mom poslu, pa ne bih radila mnogo drugačije, stvarno ne bih. Isto bi ovako postupno, polako, stabilno, s ljudima koje iskreno volim, sa trošenjem para da nam bude lepo, pa šta god da je to, puno team buildinga, puno druženja, da ne bude posao samo cilj i da smo tu samo zbog posla, jer onda je 8 i 1 minut, ja već čekam vrata. Mislim da kod mene nikad niko ne žuri kući. Zaista svi ostanu na kraju, ko puši ostane zapali cigaru, pričaju retko kad se onako uhvate za vrata onog trenutka kad završimo. Okej, ništa, Snežana, hvala ti puno. Opet kažem, negde mislim da je ovo jedan deo razgovora, da ćemo ga nastavljati na neke načine, sad vidjet ćemo kako. Hvala ti za podeljenja ova neka znanja i iskustva koja su, mislim, sve dragocenija, pogotovo što se sve ovo oko nas jako brzo menja i mislim da stvarno moramo i kao roditelji dosta pažnje negde i vremena odvojiti za edukaciju ove vrste. Hvala tebi što si opet pokazala biznisi nisu... nekih ima naravno, ali biznis i duša i te kako idu zajedno i ne znači da su odvojeni i želim ti da ti to nastaviš i dalje tako da radiš sa svom tom ljubavlju, dušom i malo boljom tom ekonomskom stranom sad kad se neko drugi bavi njom. Sad je bolje, mnogo bolje, sad sam ja to ukapirao. Ali neka poruka za kraj, neka ostane da dok ne izmisle srećometar ga mi zamislimo. Jer ako hoćeš da dete bude, da ide tvojim stopama, pa je stvarno sedi, razmisli, si srećan. Nemoj ga gurati u nešto što samo hrani sujetu. I
i status u društvu, ali u suštini nije ti donelo pravu stvar. Ok, eto, da zamišljamo srećometar. Hvala ti još jednom za sve i hvala i vama što ste bili sa nama, pa se vidimo sledeće nedelje. Prijatno.